To je neki EKV, EKV je neka varijanta. Pokušao sam nešto da izvedem, ali ne ide. Mnogo je zeznuto sa zvoncetom. Pa nije loše, ovo zvonce ima, ima šmek. Cuka, ima, ima, apsolutno. Kupit ćemo nekoliko, pa. Pa je, pa bravo. A pošto mi ne daš da diram ovo, ne. Kupit ću ja sebi sam tri, pa ćemo da vidim. Ti imaš miša. Ja imam miša. Pa ja i ovo zbog tebe gledam, zašto ti stalo postoje pitanja da, da li će Lazić da igra ove sezone i da li da vidi ovo. E, kad smo već kod Lazića. Da sa njim počnemo, pošto je pošto danas aktualan, da. Dobro došli u specijal broj 12. Broj 12, ne znam na što vas podsjeća, ali mene podsjeća na dres Vlade Divca. I? Tako je, uzao mi dres kad je došao u Zvezdu. Vlajko? Kakav je to čovjek je? Neverovatno. Pa bilo bi bolje dođi u podcast 97, da se iskupi. 97, 98, ja 12 i onda on 98, 99, 12. Na što vas podsjeća broj 12? Recimo 12 igrača u košarkaškom timu. Ajde vezimo za košarku, ona je rođena mi je sestra od tetke 12. septembra. Ali broj 12 ima i neki šmek onako, znaš kao. 12. Da, nikoga nije hteo. Uglavnom ga niko nije hteo. Pa mi koji smo dopali do njega, onda kao nosili smo ga s ponosom. Novi Sad kaže, podsjeća me da je sledeći broj 13. Jes 13, 13 ima i to, ima i to dosta smisla. Ima. Ljudi, dobrodošli u još jedan specijal. Ajde da uradimo, da uradimo. Ajde da udarimo 500 lajkova, zato što imam dobar free bet, ali će biti pogađački, nema, morat će da bude onako ne samo asocijacija, nego osjećaj za feeling da pokažete. Ovaj, tako da vas 500, koliko vas imamo u live-u, udarite svi free bet, da dođemo do njega što pre. Momci, ja sam poslao sve free betu, izvinite što sam te prekinuo, ali vidim da Marko nije ih dobio. Ne znam da li je nešto, da li je na poslu, da li nije, da li šta. Nemam drugi kanal koji mogu da pošaljem. Tako da znajte da sam poslao sve te free betove i sad je zaista na njima, ali nadam se da će sve biti u redu sutra. Biće, naravno da će biti sve da. U redu, kao što je sve u na svetskom prvenstvu. Luka, hajde prvo da čujemo kako je prošla operacija Čikažike. Srce za Čikažiku. Tako je, Čikažika, javila se Jovana, rekla da je sve prošlo kako treba, da se Čikažika sad odmara i da se nadaju da doktori su vrlo zadovoljni, prema tome čekamo sutra vesti o Čikažiki. Čikažiko, veliki pozdrav za tebe, zato što znaš koliko te gotivimo. Preko 1000 ljudi u live-u, a nismo još ni počeli. To je fenomenalno. Juče smo imali 4000 ljudi u live-u, nećemo imati taj broj danas, zato što jednostavno nije takav dan. Juče smo prošli u polufinale, ali smo danas dobili protivnika u polufinalu i gro ovog podcasta koji će trajati opet otprilike oko 2 sata, posvetit ćemo reprezentaciji Kanade. Pričat ćemo i o meču Nemačka-Letonija. Hvala Stefane puno za donaciju. Kaže, evo Luki da kupi svoje zvonce. Ma taj je, ovo će da mi uzme i to. Ovo sve uzima, znaš. Ja kaže, sva zvonca su rezervisana za mene. Rekao je, možda držiš loptu, ali da pritom bude tvoja lopta koju sam donio od kuće. Znaš da sam ovo dobio od Coka Cokčeta i te ekipe, tako da je pun 100 poklona Coka Cokčeta. Hoću da vas pozdravim puno, hoću da vam se zahvalim mnogo, zato što sam se juče zahvalio reprezentativcima što su nam se ovo priuštili. I hoću da se zahvalim vama, zato što sam danas imao još jedan buran dan, u smislu da je pre podne bila neka jurnjava silna i onda sam radio na sport klubu od 3 pa do malo pre basket 3x3 i jedva sam čekao ovdje da dođem da pričam sa vama. Dakle, vi ste toliko cool u mom životu da ja ne mogu da dočekam da ovdje pričam sa Kuzmom, sa vama, sa ovim novim timom u normalnim terminima. Juče je bilo zanimljivo kad je Kuzma rekao kao počeli smo malo kasnije u 9.30 pa ćemo da završavamo kao ranije, a do pre dva meseca kad smo radili u terminima 15 do 2 noću i 1.15 uveče sa zakašnjenjem, to mu ovaj nije smetalo. Oko 3 mi uvek odgovara da nastavim da pričam. Da, on je noćna ptica. Kuzma, priča mi kako je prošao dan, ali bez Kanade do toga ćemo doći. Jesi da, ti bez dobar? Kanade, jesam. Dobili smo divne poklone, Luka i ja, od Aleksandra Stefanovskog. Bio je nešto kratko u Beogradu i donao nam je, pošto on radi u Hong Kongu, donao nam je original Bruce Lee Hong Kongoške respekt majice. Kakva majica je? Znači, care, ti si takav car, zato što svi volimo Bruce Lee-a. Svi smo mislili da smo Bruce Lee kad smo bili klinci, svi smo imali ono Tako je, i tako smo se vraćali iz bioskopa. Tako je, i ima onaj legendarni klip kada dole negde u Leskovcu pitaju za Bruce Lee-a, pa ovaj između ostalog kaže mi to, abažavam ja to, Bruce Lee gledamo, između ostalog. Tako da, kao što vidite, počinjemo sa kung fuom, ali bez zezanja, ovaj 3x3 koji sam radio, još sam pod utiskom, dakle, momci su prošli u četvrtfinale, igramo u malo izmenjenom sastavu, zato što nema Dejana Majstorovića, hajde da ih sutra podržimo, igramo u 9.20 četvrtfinale protiv fantastične Holandije za koju igra, znaš ko igra za Holandiju? Ne. Basket, Worthy de Jong, on je najbolji košarkaš Holandije posljednjih 5 godina, on je sad prešao na basket, znaš on je s Kosicom, što je Sloveniji dao 7 trojke pa i protiv nas odigrao jedinim, on je jedini koji ima smisla u celoj Holandiji za košarku, sad igra basket i igraju sa dobrim timom, naša reprezentacija da kažem malo kombinovana i ništa sada ne govorim unapred, ali kažem, ako za 5, 10, 15 godina
basketaši ne osvoje neko zlato, pošto su osvojili 4 za redom na evropskom prvenstvu, imaju valjda 3 na svetskom prvenstvu i ukupno imaju 1.000.000 zlata, moramo da ih podržimo još više nego kao kada bi osvojili zlato, zato što momci zaista kidaju i primer su kako treba da se bori za Srbiju. Znam koliko treniraju, znam koliko su dobri momci, znam kakva im je pozadina, koliko rade, koliko su fokusirani na to i zaista im svaka čast. Ja da čekam da nekoga od njih ugustim u onom periodu između svetskog prvenstva i Euroleague. Kuzma, danas nisi prenosio mečeve na RTS-u zato što je Šaranom pukao glas. Reci nam kako je Šarani i da li su ti nedostali prenosi? Šarani je bolje, da. Baš sam bio ovako, ovaj, naravno, sve smo se dogovorili i prosto hoće da budemo tandem i meni je to sasvim ok. Tako, on me u ostalom izvao i potpuno je normalno da radimo zajedno. Žao mi je što se odesilo, ovaj, ali danas je već bolje. Čuli smo se, mnogo bolje zvuči, tako da ćemo za petak sigurno biti. Mislim da stvarno ne postoji šansa da ne radimo u petak, pogotovo njegove reči, ne moje. Njegove reči, naravno, ovaj, ja se radujem tome. Nekako, nisam nikad navikao da radim toliko dugo, ali mi nije smetalo onaj dan kada je bilo dva prenosa. Iako ja u principu nisam imao baš toliko posla nikada, nisam radio nešto toliko dugo, ali nije bio problem jer je ovaj, stvarno i Šareni i Miloš su ljudi koji jako dobro funkcionišu, prema tome kao da smo negde uigrani tim. Radujem se petku, žao mi je što postoje utakmice sutra. Zaista mi je žao tih momaka koji će igrati utakmice. Jel bi prenosio to? Od petog do osmog. Ne ide na RTS-u. A, pa. Mnogo mi je žao što će morati da igraju te utakmice koje apsolutno u ovom sada trenutnom momentu ne služe ničemu, osim što će oni svi da se osjećaju poprilično bedno i to neće biti ni možda dobra košarka, niti će neko nekom nešto dokazuje, nego će jednostavno želeti da se završi. Baš kao i utakmica za treće mesto u Euroligi, koja je čak ove godine, to jest na ovom Final Fouru prošlom, izgledala sasvim pristojno. A obično to gubi neki smisao, a ovo od petog do osmog imalo smisla do kada se računalo pod nekom nekoj drugačijoj metodi, ovako... Da, ali dobro, stvarno mora da se igra, zato što nije mogao ovaj Svibe da zna da će da se sve reši ovako. Toko nema šta da kaže, e sad se ne igra. Može sve. A kako ćeš da onda znaš ko je peti? Koje veze ima? Peti je... Ma ima Kuzma ranking, računa se ranking. Uzmu pet po najviše poena, odigrali sve. Besmisleno je, zašto ne služi ničemu. Zaista ne služi. Kuzma kada bi bio na čelu Fibe ja ili Uleba, bilo bi 200 utakmica manje tokom godine. Sigurno. I BFC bi se vrlo brzo... Ovo bi određene kriterijume kako možeš se kvalifikuješ. Ali stvarno je, evo, ajde, gledat ćemo sutra pa ćemo da imamo kako izgleda to. Voleo bih da čujem vaše mišljenje sutra posle utakmice za peto do osmog, kojih ima dve. Da, oni igraju... Ne mislim dve, nego svako ima dve, i u subotu. Jeste. Petak. Ja s druge strane volim da gledam košarku. Meni je bilo čudno da sutra ne gledam, pa čak i tog Dončića kakav god bio danas i tu ekipu, volim da ih vidim na terenu, zato što mislim da je to ovaj, onako, zadovoljstvo je jednostavno da ih vidim. Pa čak i kad su te neke opuštene utakmice onako brokaju, igraju, šutiraju, nema povreda, nema nikakvih... Mnogo je blizu utakmica. Jeste, neka katastrofa. Mnogo je blizu utakmica, ti si igrao drugu utakmicu danas, možda igraš prvu sutra. Ma, kao to sve stoji. Luka Brooks dobio danas isključujuću ako već nije protiv Španije. Šta mi je pričao Luka za Bruksa i šta će da se desi protiv Srbije? Biće tuče, viče i ostalog zato što će da upadnu u nervozu, a znamo ko je tu ovaj glavni provokator, tako da svi vi koji ste me pljuvali kao ne, Luka, pretarao si sa Bruksom. Dakle, on je jednostavno takav tip, ja nemam ništa protiv njega, imam samo protiv toga da ako nekog povredi slučajno namerno ili neke stvari radi. A inače, volim te igrače poput Beverlya koji su uvek na ivici neke nesportske i koji vole da prave show, ali konkretno za Brooksa mislim da nema kvalitet da u Memphisu se ponaša onako, vraćam se na seriju između Memphis i Lebrona, nemaš pojma o čemu pričam. Gledam sada. Memphis Lakers i onda su kao poredili njega i Lebrona, pošto on kao napravio neki duel, kao nešto ga roka, on je neki provokator. I onda su napravili, ova ima nula svega, ova ima milion svega i onda, znaš, kako se utišao. Da. A Lance Stevenson, kada je to radio, koliko god bio gadan tip, nekako je to radio sa nekim, da kažem, šmekom koji je podnošljiv. Bar meni, moje mišljenje. Pozdrav svima, šest sati su me radili, ali sve okej, okay, moguće ću finale gledati u Knežaku, kaže Čika Žika i kaže hvala puno svima. Čika Žiku kaže ovde Marko Miletić, živim u Kruševcu, ali kad budem došao u Beograd, idem obavezno u Knežak. Stvarno nije zato što su nam sponzori, ali ovaj Galens, gde smo mi, ovaj Maxbet, ovaj Ultra i ovaj Knežak i svi s kojima smo partneri, to su tako divni ljudi koji znam da su u ovoj priči zato što jednostavno vole
ovo i zato što nije ništa preko veze, nije ništa, nego jednostavno su vole ovo što radimo. I toliko nam je drago što je to, da kažem, jedna ista ekipa sa nekim istim pogledom na svet. Kaže. E, si pročitao mail koji smo dobili, da bi trebalo da nam je isporučen dres Bogdana? Nisam. Majke mi nisam. Pa nisam pročitao mail? Da, ja sam pročitao, danas nisam izrašao. Ja sam pročitao, ali sam mislio da nas čeka u studiju, moram da vidimo. Kažu da je isporučen, samo ne znam gde. Možda su ove devojke iz salona odnale kući i sad. Najverovatnije slika i u dresu. Šalimo se, naravno. Ajde da vidimo samo, jer tako je stigla. Ja sam očekivao da ćemo ga naći ovde, ali bio bi na stolu. Tako da imamo gde isporučen. Kada sam već kod Marka, koji kaže da je iz Kruševca, obećao sam da ću da idem kod tetke u Kruševac, da ću da obiđem tečin grob koji je umro par dana nakon mog ćaleta, u Ikamile, legendarni. Ja ga zovem u Ikamile, zašto ga moj burazir zove Ikamile. Tako da javit ću kad vam dolazi u Kruševac, inače oni su živjeli kod kafane Top, vi Kruševljani znate o čemu pričam. Je, znaš da sam bio u Kruševcu u jednom kafiću koji sam zaboravio, naravno kako se zove, valjda shvatite da to jako teško pamtim, blizu sportskog centra u kojem smo igrali, blizu hale, i slikao sam se pored nečega što nisam video, pa ima sigurno 20 godina, možda i 25, možda i 30. Govornica, mislim telefon iz govornice, onaj zeleni, veliki. Znaš onaj kad smo ubacivali film? Ja to ne znam. Znaš kako, isečeš od rentgena. Dobro. Širine kovanice. I? Kao... I onda ga uvučeš unutra i kada škljocne, brzo okrićeš broj telefona. Kuzma, mutio si i... Imam negde sliku. Sve ću pokušam da nađem pa da je pošli. Ljudi, preko 2000 ljudi u live-u, ajde da stignemo što pre do 500 lajka da bih opalio ovaj free bet koji je meni najzanimljiviji, da sa njim počnem emisiju. Tako da udarajte lajkove, nije uopšte do lajkova, nego je samo da počnemo emisiju. Tako je, da, imam jednu foru, pa hoću da vidim ko će to da pogodi od vas, da ne bude više ono Vuk Grbić i ostali. Luka, pošteno da ti kažem, za Knežak sam čuo preko vas. Probao će vape, uverio se da su top. Tek nakon toga sam počeo ozbiljnije da vas pratim. Računamo ozbiljni ljudi, znaju da preporuče Klopa. Da, a brate, to je razlog. Šta ti kažem? Dakle, podrazumeva se da... Od tada ne sumnja, znaš. Šta je sa hotelom Zlatibor? Ništa, hotel Zlatibor i nama i dalje tu. A de, kad a de počnu... nam je hotel Zlatibor? De nam je onaj, na to misli? Eno ga. A, tu je, eno ga gore. Da, tamo su ga stavili, okay. Da, ništa tu je. Sve kako treba. Još 11 lajkova do mog... Evo ga, zezaš, do 500? Dolazi. Evo, pa i sad ovo. Ljudi, ovo je prvi free bet. Slušajte. Šta je? Šta simbolizuje ovih 5 udaraca u zvonu? Ti znaš, ti vjerojatno znaš. Te znam, čovječe. Ovih 5 udaraca u zvono, broj 5 simbolizuje šta? Ajde vidimo. Olimpijadu! Bravo, Lekse, olimpijske krugove bi bilo tačno. Olimpijske igre, evo ga, Lekse se ovde... Lekse se ovde uključio. Jako mi je drago što danas imamo podcast, zato što je, kažem, toliko opušten, zato što znamo da idemo na olimpijske igre. I Kuzmo, moramo da počnemo sa tim. Dakle, Kanada demo je pogledala Sloveniju. Šta je sa? Demo i na oj. Demo i na ovaj. Sad shvatam šta si malo pripričao pred podcast. Ja sam mnogo srećan zato što nema više tih olimpijskih turnira koje obožavam da pratim, ali ne sa stresom da li će Srbija da prođe. Pošto taj stres je prilično bio veliki kada nam je Italija uradila ono. Tako da jako mi je drago što će neki igrači, osim ako se ne daj Bože ne povrede, ali što će iz ovog tima, nadamo se većina, igrati na olimpijskim igrama u Parizu. Baš zato što su gosti ovde, svi koji su bili, a bili su na olimpijskim igrama, Mića, Paspalj, Lončar, Stefan Jović, dakle sad možemo da pričamo koliko god o gostima koji su bili ovde i koji su govorili, Stefan Marković, koji su govorili koliko je nastup na olimpijskim igrama poseban, a i ti si Lajko pričao koliko ti je bilo žao što nikada nisi došao do reprezentacije, a da bi ti najdraže bilo da si bio na olimpijskim igrama i potrafilo se one 96. koja se ispostavila kao antologijska godina. Da, i eto, za malo da budem, ne znam da li bi naravno bio u Atlanti, ali bio bi na širen spisku jer sam stvarno bio u dobroj formi i imali smo odličnu sezonu i nekako, ja znam da ovo teško ljudi razumeju, ali toliko smo bili srećni i ponosni što je Milenko Topić otišao na olimpijadu da otprilike negde delovalo je kao da smo, znaš, neki deo nas je tamo i mnogo mi je bilo drago i ja sećam se dana kad sam ga dočekao da mu čestitam sve šta je uradio, ali eto, desila se ta povreda i bože moj. A potpisali su tako kada je bio na liniji slobodnih bacanja?
Potpisali su ovaj da BFC Beočin i to je čuveni momenat kada direktor kluba ovaj kaže radnicima, jel shvatate da sad svi znaju za Beočin, do tog dana možda nije baš bilo tako popularno, ali negde eto uloženo je u tih par godina i dovoljno novca i truda i napravili smo fenomenalnu ekipu, igrali Evropu i nedostajalo nam iskustvo za malo bolje rezultate u Evropi, ali Milenko kad se pojavio, pisalo je zaista BFC Beočin. Daki donira i kaže predlog, ima nas sada 2000 u live-u, bar nas 10% da kupi dres reprezentacije sa Borišinim brojem i prezimenom. Ako možete ti i Kuzma to malo da spomenete par puta, ja ću sigurno kupiti kao znak podrške, hvala. Ja ne znam da li se prodaju dresovi, koliko se prodaju, koliko se prodaju sa imenima igrača. Kuzma, to znamo gde ide, kako ide. Ja taj sistem iskreno ne znam, a i mislim ako ga ima da je nešto slabo ovaj mislim marketički. Mislim da ide tako, imaš, ja bar mislim, ili je tako bilo do skora, da je da si imao dresove na koje možda utisneš i broj i prezime. Tako je, da, biraš i platiš. Pa ako ima, onda je to fenomenalna stvar, zašto da ne? Ali, hvala Srki takođe na donaciji. Da li mi recimo možemo da napravimo majice preko Yoga sa Borišinim likom? Možemo, napravimo šta hoćemo. I da onda to prodajemo i da sve pare idu Borišinu. Možemo. A što idu pare Borišinu? Sad pravimo bre jebote, što idu pare Borišinu? Zato što ima 25 godina i trebalo bi sad da potpiše najveći ugovor. Čuti, da imamo sad kako to ide, ne, da mračimo, razumeš? Ne da mračimo, ne, pa ne, samo da tako skupljamo pare. Ja bi više da ga promovišem. Da promovišemo jednu dobru ideju. Tako je, slažem se, nego samo kažem, evo, to je najbolji varijant, on neće 6 meseci igrati košarku, znači neće potpisati novi ugovor. Ne znamo ni to, i to su nagađanje. Hajde imamo šta će se desiti kad bude došao u Beograd da ga pregledaju, znaš, ne znam ništa o tome, ali da vidimo kako će stvari da se odvijaju, naravno da želim da se što pre vrati na parket. Potom, potom. Ali ovo je dobra ideja, ja bih volio napravio majicu sa Borišinim likom, zaista. Velio, nadam se da nas slušaš. I hoću da vam kažem još jednu stvar. Neću da ti kažem nazdravlje. Retko se dešava, zaista se vinjam. Da. Hvala svima. Ali hoću da vam... Pazi, Luka mrači. Keti mračim time što hoćemo da skupljamo pare i ne mora da ide za Borišu, možda ide za šta god. E, ali, to za šta god, da, ali sa Borišim likom to mi je već bolje fora. Da. Da napravimo jednostavno da svi nosimo majice sa Borišim likom, tako to je fora. Ali hoću da vam kažem sledeću stvar, što se tiče Boriša, ja zaista živim za moment da taj momak izađe na balkon i da ga pozdravimo svi. Dakle, ja mislim da bi došlo pola miliona ljudi zbog uspeha reprezentacije, zbog uspeha svih sportista koji su trenutno aktualni. Kažem, mislim da potencijalno se sprema najveći doček na balkonu ikada i Kuzma i ja priča se o tome da bi mogli mi da vodimo program, ali vidjet ćemo o tom potom, pošto je ideja krenula odavde, tako da nemaju trenutno nikoga drugog. Luka neka skuje u Kuzmi čaj, ne pije taj čaj, taj samo roka ovo zbog čega kija. Kuzma, ajde da se vratimo stvarno o ozbiljnim stvarima, a ozbiljna stvar je to što smo se plasirali na olimpijske igre. Sistem takav da samo Nemačka i Srbija idu iz reprezentacije. Mi smo se svi nadali da će Srbija otići na neki način, da će biti u TD reprezentacije, ali zaista delo je neverovatno. Da su iza nas ostali timovi, sad mogu da ih nabrem koliko god hoćeš. Ja kada sam računao kako da budemo u dve, mislio sam da će nam polufinale to obezbediti, zašto sam računao ili Australija, ili Amerika, ili Kanada i te dve reprezentacije su naše. Nemaš drugog ko da, može ja sam, to da te ugrozi. Ja sam se nadao da će od tih šest, što bi onda imalo smisla od petog do osmog, biti i Australija i Francuska. I onda bi se to nekako da rasteglo. I onda sam računao, ok, ajde, izgubimo nešto tu za prvo, za polufinale, pa smo i dalje u opticaju. Međutim, takav je rasplet da je to bilo nemoguće i zato ovaj, potpuno si u pravu, sad ja, znaš, karikiram, ali da je Australija tu i da je Francuska tu, što nije bilo daleko, sorry, Francuza baš bilo daleko. Kod Australije bilo možda za očekivati. Bilo bi to peto mesto vrlo važno i ta neka utakmica, ovako i sve je to nestalo. Time je ovaj uspeh veći jer je zaista minimalan broj onih koji su tu uspeo da izbori plasman. Dve američke, dve evropske ekipe, svi ostali koji su izborili na svetskom prvenstvu su daleko ispod, čak nisu ni u prvih 16, jel tako? Niko iz 16 nema nikakav plasman. Tako da je ovaj uspeh veći. Ajde da se vratimo u neku realnost. Kada smo videli kako izgleda sastav i u kom smo kosturu, mogli smo da odahnemo. Mnogo je teži bio onaj desni kostur. Znači A, B grupa u odnosu na C, D i ostale grupe je delovalo zaista kao nebo i zemlja. I mnogo nekih
kvalitetnih reprezentacija. Videli smo koliko je Letonija kvalitetna danas. Videli smo da su bili korak od jednog velikog i možda najvećeg iznenađenja na evropskim prvenstvima. Na jel bi da si ti, jel bi uzeo onaj šut za tri ili bi išao na produžetak? E, doćemo na tu utakmicu, a? Ja bi išao na produžetak, da, doći, svakako. Ti si došao sad. Pa svakako bi išao na produžetak zato što ovaj Bertans to apsolutno može. Obišao bi išao i baš me zanima ko bi to zaustavio ako baš i neko faulira negde je najsigurniji u svoj šut. Mislim da je prerano uzeo šut zato što je lopta udrila u obruč, bilo još 2 sekunde na satu. Tako da je svakako mogao. Znam da je teško u tom momentu razmišljati trezveno i, znaš, nismo sad mi pametni kao gledamo, pa nas ne zanima i kao, pa mogo si još malo, još koji korak. Nije to u realnom vremenu izvodljivo. Uzdao se u najbolje oružje koje ima. Danas sam se sreo, sticajem okolnosti, sa Vasom Micićem i kaže... Sa Bertans. Sa Vasom Micićem koji kaže da njemu prilaze preko pola. Kaže, zovu ga half court shooter, kaže, kako god on krene u neki dribling, oni su tu već, jer kaže, uopšte se ne libi da šutne, tako da možda je ovo smatrao da je najbolja njegova pozicija, i da se razumemo, nije bio ni loš šut, niti je on nešto iz nekog pada, ali jednostavno daleko je bilo. Međutim, meni je krivo što ta lopta nije ušla iz drugog razloga, a to je ta skandalozna igra od koje zavisi ceo tim, skandalozna igra jednog igrača na 4.26. To stvarno dugo nisam video. Nisam dugo video takav odnos prema igri, nisam dugo video, baš me briga šta će bude i sad sam ubeđen da NBA donosi to. Oje, ući će. Ti moraš da igraš i da cepaš svoje, pa će to jednog dana da uđe. Mnogo mi žao ovog trenera koji je doživeo šta je doživeo i danas opet sve oči uprte u čoveka koji je mogao svoju ekipu komotno da odvede u ozbiljan minus. I sve bih razumeo da on nema poprilično dobre saigrače. Apsolutno. Da nema jedan tim koji je popunjen svuda. Možda i playmaker koji ima najbolje saigrače na turniru. Tako je. Činjenica. I forsiraš. Ali ako je to njegova igra, Kuzma, ja mislim da bi Luka Dončić igrao isto. Ma njegova igra, meni je samo žao što ova lopta nije ušla. Ako mu je to igra i ako je odgovor to je moja igra, onda bi ja rekao, brale, drago mi je što je Bertans pogodio. Tako bi mu rekao. Jeste, super, ali kad je on tako igrao i kada je išlo, oni su izbacili Grčku i došli do srebrna. Nemam problem, ali kad ne ide, shvatiš na 4.18, ne ideš do 26. Šta da je potrebna utakmica, jer bi do 4.42. Da, pa ne vadiš se na taj način. Pa on je promašio sve, on je danas onaj floater poslednji isto jeziv. To nije šut, to je bila potpuna bezidejnost da je on na kraju u poslednjoj sekundi morao da izbaci, pa naravno da je kraća ruka, ne znaš ni koliko ima na vremena na satu kad si krenuo u poslednjoj sekundi. Tako da, ne mnogo kvalitetno izdanje Nemačke, velika borba i stvarno mogu da se osete onako da im bude baš krivo što nisu prošli. Ovo je bio njihov turnir iz snova. Vidjet ćemo u kom će sastavu Letonija nastupati, pošto, kažem, nije bilo na evropskom prvenstvu, što je velika misterija kako je do toga došlo, a prvi su se plasirali za svetsko. Vidjet ćemo kakva će biti dalja sudbina tih ekipa i kako će se kotirati u Evropi, ali svaka im čast za ovo što su odigrali bez jednog igrača izgubljenog u pripremama, jednog na kraju priprema i jednog starijeg Bertansa u samom takmičenju. A ko je taj prvi koji je izgubljen pre priprema? Ne, neki igrač, ne znam kako se zove. Falio im je još na početku ovoga. Nisam, prosto Letonce nismo gledali na ovome, na evropskom, pa nisam uopšte imao uvid u sastav. Luka, da li ste videli Šredera kada je ulazio u slačionicu posle utakmice i pozdravljanje njega sa Wagnerom? Wagnerova faca je sve rekla, nisam video iskreno, ali očigledno tu nešto nije u redu. E sada, to može da se nastavi na dva načina. Može zaista dođe do neke reakcije ekipe i da ih o to malo pokrene, a može zaista da ih ubije. I meni će biti interesantno im kako će on igrati protiv Amerike, zato što je to... koliko god ja volio Srbiju i siguran sam da možemo do zlata, ipak generalno ljudima koji prate košarku, a nisu vezani za Srbiju ili za Kanadu ili za ove reprezentacije na bilo koji način, njima je interesantnije da gledaju Nemačku i Ameriku, zato što većina onih igrača iz nemačke reprezentacije ima neki kontakt sa NBA ligom ili igra u NBA ligi. Tako da ja razumem te koji forsiraju da Amerikanci budu u tom terminu i sigurno će gledanost biti već, što nas ne treba da interesuje, čak nam ne treba gledanost, treba da odigramo protiv Kanade jednu jaku defanzivnu utakmicu, oni su ranjivi, to su pokazali i danas, koliko god dali 100 poena Sloveniji po 50 po poluvremenu, mislim da tamo ima apsolutno prostora da naša odbrana dođe do izražaja i da onda napad naravno kao protiv Litvanije
dođe sam od sebe, ali biće prilike da pričamo o toj utakmici. Mi ćemo danas uraditi nešto što još Kuzma ne zna, ali to je da ćemo malo odbraditi sve igrače koji igraju za Kanadu. Ja ću ovde da kažem i kakva im je statistika bila danas i kako će izgledati, zato što ćemo sutra najaviti meč, ali ne kroz igrače, i vidjet ćemo da li ćemo imati gosta. Pitate za gosta, imali smo neke ideje, ali jako teško. Zvali smo i ovaj ne može, ovaj može, ovaj hoće, ovaj neće i tako dalje, ali to je neki naš deo posla. Vaslo, pa Kuzma ćemo... sreo, baš me pita da li ga je, baš me zanima da li ga je zvao. Jesu. Šta kaže Vasilije? Pa rekao je će doći, pa nije. Pa de... zašto nije sedao tamo? Imao je neki svoj ritam i neke svoje treninge i stvarno sam ga slučajno sreo i samo mu kažem aj dođi večeras, baš. Ali bilo bi fora da ono, da imaš šest propuštenih poziva od vas i da čeka ispred. ja sam ovde, a ja mu dam pogrešnu adresu. Sad je gotovo, sad ide podcast u drugom pravcu. Mnogo lepo kada otvorite FIBIN sajt, ovaj deo naravno za svetsko prvenstvo, i kada vidite ovaj kostur, odnosno kada vidite četvrtfinalisti i polufinalisti, kada vidite ove zastave i kada pogledate da su u polufinalu Amerika, hteo neko da priznali ne, sila u svemu svetska, u košarci pre svega. Nemačka, sila takođe u svemu. Kanada, ogromna država, takođe država koja spada i po populaciji, po svemu, među najpoznatiji i najveći na svetu. I onda Srbija i naš Grebolova. Ja sam toliko ponosan, Kuzma, da ne mogu da ti objasnim. I imamo onda ovde dijagonalno dve baltičke zemlje, svaka čast i Letonija i Litvanija, međutim nisu ušli u polufinale. Imamo Sloveniju koja znamo da je mala, ali ovaj kvartet Srbija, Nemačka, Kanada, Amerika. Puno mi je srce iskreno da ti kažem i zaista smo košarkaška sila i lepo je kada te nešto ovako podseti. Nećemo sada da pričamo mnogo o tom polufinalu i više ćemo da pričamo o Kanađanima, ali ako hoćeš prvo da ispričamo još o ovom duelu između Letonije i Nemačke. Šta si video kod Nemaca što bi moglo možda da nas plaši ako se sa njima sastanemo, daj Bože, u finalu ili za treće mesto? O tom potom sa Nemcima da vidimo šta će se dešavati. Ne, ali kako ti se čine pa, Nemci oni sada? Oni mi se čine vrlo dominantni, ali ne na ovoj utakmici. Ovoj utakmici da. Bila koju su vrlo lako mogli da izgube zbog jednog čoveka. I evo, ja nisam isto video taj detalj, ali ne znam ni ja kako bi se osjećao kad bi mi neko palio 4 od 26. Mislim, pitao bi ga prvo u nekom momentu da li je sve u redu s njim, da li ima neko od nas, da li ima neko od nas ko možda šutne. Preživeli su slučajno, mislim da ta lopta kad je letela, dva infarkta je u najmanju ruku bilo, i nisu ništa pokazali više od Letonije, i ne vidim u ovoj utakmici šta bi bilo to što su Nemci sad uradili, pa kao iznenadili Letonce. Naprotiv, mislim da Letonci u svom nekom skromnom sastavu, jer nemaju oni dužinu klupe, nemaju, kažem, neki igrače koji su vrlo bitni, čak tog time nema, nije bilo ni u sastavu, koji uvijek bio neki deo ekipe, zaista su pružili fantastičan opret, izuzetno fleksibilna odbrana, izuzetno su snažni, izuzetno su fokusirani, postigli jesu 79, ali nisu se ni Nemci nadavali, ne zaboravimo da su Slovencima dali preko 100 poena. Tako da sve ono što su radili protiv Slovenaca nisu radili danas, velikim delom što je 26 lopti potrošio jedan čovek bez ikakvog razloga. I nisu me uopšte fascinirali. Ja bih volao da nastave tako da igraju. Sad bih volao da on izađe iz ovoga tako što će da dokaže da može šutne još 26 puta i da opet promaše ovoliko, pošto to protiv Amerikanaca apsolutno neće služiti ničemu. I baš me zanima da li će sad on ući u lični sukob da pokaže kakav je on NBA igrač protiv ovih koji ne verujem da ih mnogo zanima protiv koga igraju. Pa dobro, Austin Reeves mu je saigrač iz Lakersa, ima tu dosta veze, ima neki bivši saigrač da on će voditi tu lični rad. Ako si danas vodio neki lični rad, zamisli šta te očekuje sutra, šta će sutra dodaješ? Da, ali ja od njega očekujem da definitivno bude bolje od ovog, zašto je teško biti gori, ali mi reci, da li je snaga Nemačke baš u tome što su imali jednog čoveka koji je spalio 26 šuteva, od čega 14 nerodskih, a pobedili? Pa jeste, ali hoćemo da pričamo da je snaga Nemačke da to moglo bude 20 i da se ne nerviraju, slažem se. Tako i je. Divno je kad igraš loše i pobediš, mislim, nema lepše, konstatuješ da mnogo toga nije funkcionisalo, a ti pobedio. Ali u ovakvoj seriji ono što je on uradio sa trenerom i ova sad utakmica možda izazove ozbiljnu neki problem u slačionici. Možda neće, možda hoće, vidjet ćemo. Ali njegov lični rat apsolutno očekujem i dokazivanje sa američkim igračima da bude još luđe. Da li će biti u boljoj formi, u boljem fokusu, to ćemo da vidimo. Pričali smo sa Gurketom šta se to dešavalo od 2002. i on je rekao da je tu bilo, ne 2005. i šta se sve dešavalo u slačionici. Kuzma, kako ste vi rešavali probleme u slačionici?
Kako ste rešavali probleme na treningu kada se možda neko zakači, kada se pobije? Jel se tu onda stvore klanovi, jel se strane na stranu nekoga koji je tu pravu kada postoji, da kažem, ta zla krv? Koji je način da se to reši i da li je tu trener ključna uloga ili to rešavate između sebe? Imao sam zaista privilegiju da u tom Beočinu budem u slačionici s ljudima koji prosto nismo znali za svađu. Da, ljudi moraju da shvate da, da kada Kuzma priča o Beočinu, to je zato što ne samo da je to najsvetliji deo tvoje karijere, nego sam vidio da si tamo zaista uživao igrajući dobru košarku sa drugarima. Mi nismo imali problem u slučajnici. Imali smo jednog vrlo autoritetnog trenera u tom periodu koji je stasavao s nama, pravio najbolje rezultate s početka karijere, baš kao i mi što smo se podizali jer smo bili manje više svi nekako ovde i onda. Nismo bili neki igrači koje su baš prepoznavali. Milenko Topić je došao iz Profi Kolora gde je uglavnom skakao. Željko Topalović je došao iz Profi Kolora gde su čuli za njega, on je možda čak rejtingom bio iznad, zato što je on ta poslednja generacija predratna sa, ko je 72. Ja mislim sa Mršićem, sa Bodirogom, ja mislim da je on bio u generaciji Topalovića 72. I on je došao kao neki onako igrač koji je već sa 17-18 godina igrao prvu B ligu. Šeleta Vučurovića smo znali uglavnom po bratu Žarku Vučuroviću. Kusmuk je igrao prvu ligu u Kraljevu. I to je bilo to. Glišović je bio mlad, imao je 21 godinu iz Kragujevca. Zoran Marković je bio čovek koji je igrao u Mariboru i nije mnogo igrao u Srbiji, pa da ga neko zna. U krajnjem slučaju, prva B liga u tom periodu, ako sećaš, Zapad je bio sa sve Vojvodinom. Čak i oni koji su igrali u Vojvodini nisu bili poznati ajde da kažem srpskoj javnosti, zato što u vreme SFRJ prva B liga je bila podeljena na Srbija, Crna Gora, Makedonija, a ovde je bilo sve ostalo, tako da Vojvodina je iz nekog razloga bila u toj zapadnoj grupi. Aleksandar Smiljanić dolazi kasnije, Zoran Stojačić, evo, poznatija sam u oba sina nego što je on bio u tom nekom košarkaškom pedigreu, iako je bio prilično dobar igrač za određeni nivo igre, naravno, i to je bio BFC. I sad imamo zamisli kad se napravi ta neka dobra hemija, mi igramo i sve bolji, i sve bolji. I naši rezultati su bili zaista iz godine u godinu sve bolji, zato smo i došli do tog finala. Ne bi nama izostalo finale ni treće godine da se nismo gasili. Ne bi nas baš toliko pokrali da nas onako unište. Tako da mnogo je lepo bilo, dolazi Beobanka. Sve i sja je Darko Rus. Ne možda imaš problem u slučajnici. Prosto nije moguće, možda ne dolazi u pitanje da imaš neki problem, prosto sve su oči uprte u njega, ne dozvoljava bilo šta. Čovek koji je jedan od retkih u tom periodu koji je na prvom sastanku ti kaže ovo su moji pomoćni i ako njemu nešto odgovoriš kao da si odgovorio meni, zaboraviš da odgovoriš, neš kak i da odgovoriš, ne, sve što treba se radi, se radi. Tako da je, onda dolazi budućnost jedna. Trebalo bi da bude jedna ekipa sa mnogo sujete, i verovatno je bilo, ali nismo to osjećali. Napravljeni su bili neki klanovi, bilo je tu neki grešaka u koracima, ali sam toliko uživao igrajući u toj ekipi da sve što se dešava u slučajnici smo zaboravljeni na terenu. I onda vidiš posle prve godine ko je napustio klub i vidiš da je bio uslovno rečeno neki problem, ko nije mogao da izdrži to. Međutim, druga godina je još bolja ekipa budućnosti. Možda ne po imence koliko je ta slučajnica bila drugačije. Tako da, stvarno ne mogu da kažem da sam negde imao problem u slučajnici, da je postojalo neki klanovi, da je neko vuko na ovu i na onu stranu. Bilo je incidenata, bilo je nesporazuma, bilo je svađa. Možda jedna od najdrastičnijih baš u Podgorici, što mi je bilo potpuno neočekivano, jer sam smatrao da ti ljudi ne mogu da se posvađaju na taj način. Mnogi znaju o čemu pričam, ali ajde, nije mesto i vreme. Ali kažem, ono što smo svi doživjeli jedno razočarenje 2005. jeste da je to apsolutno jedan od najboljih sastava koje smo imali. Ali kako ste to rešili? Evo sada ta svađa, ne potenciram tu svađu među njih. Jel tad mora klub da reaguje ili tako mora u ovoj situaciji savez da reaguje? Ja mislim da, mora da reaguje savez. Zato što nema ko drugi iza trenera. Ne, oni su tako ingerencije, prelaze na savez. Ali šta bi ti recimo radio da si trener? Imaš igrača od koga toliko zavisi, dođe do nekog konflikta, ja opet kažem, meni se čini da to nije bilo na nekom nivou i meni neko kad bih povukao, ja ne bih seo, nego bih imao neku reakciju. Ovaj mali imao reakciju kako imao, ali definitivno postoji sukob. Ali ti kao trener, da li bi sebi dozvolio to da ga odstraniš, da imaš pravo, sad imaš punu podršku od saveza, da radiš šta god hoćeš, da li bi ga sklonio i rekao idemo bez tebe, pa ako je loš rezultat, da primiš na sebe savo ono
Gnev. Vidi, ja živim u nekom prošlom vremenu, ali živim sa nekim pravilima u životu. Za mene je najfascinantniji moment kada selektor Španije dobija otkaz pred svetsko prvenstvo u fudbalu jer je potpisao za Real ili za nekoga, a zabranjeno je da je sedi na dve stolice. I Španci završavaju, sjetit će se mnogo više njih Luis pre mene. Luis Enrique, govoriš ovo sad? Ne, Luis Enrique, prethodno. Aha, onaj, da, jest. Znači, nije bilo trenutka i kažu, mi smo institucija koju ne možeš da varaš. I šta su doživjeli? Jebi ga, debakal. Nisu ostvarili šta su planirali, možda su imali igrački kadar, možda nisu. Dakle, ja bi svakako reagovao tako ili on ili ja. Ali mi smo svedoci da imamo jednog čoveka koji nam je dovoljno blizak, meni vrlo blizak i vrlo drag, Zvezdan Mitrović. Jebi ga, on je došao u fazon ili je on ili ja i oni rekli on. Tako da, biti trener sada nekome ko ne samo da vredi, nego vredi u jednoj ligi u kojoj sve više i više koštaju, ne znači da su bolji, samo znači da više vrede. I on ko ima neku platu ili radi neki posao ili ne znam ni gde je trenira, nije ni važno, i sad on kao ima autoritet, ovaj mu kaže pa nisi autoritet, je ozbiljno narušavanje neke institucije, neke reprezentacije, i ja bih volao da vidim neke reakcije koje nažalost neću videti. Kažem, živim u nekom prošlom vremenu, ja ću tako nešto u svom životu vjerojatno da sprovedem, možda će mi se obiti o glavu, ali takve stvari sprovodim. Međutim, nije za preporuku, zato što taj čovjek hrani porodicu i bilo bi krajnje glupo da izleti on. E sad da vidimo ko je, oni, pa znaš, aj sloni se. To je ogroman problem sadašnjice, jer ti igrači, moram se prebaciti na Dončićevu priču odmah, vrlo je slična. Ja se slažem da je bilo nekih odluka na utakmici Kanada-Slovenija. Ali nije bilo 180 odluka. A gestikulacija je bilo 246. Slušalice mi trte. E sad, imaš tu ozbiljan problem. Kada Dončić pomisli da je on uveličao ovo svetsko prvenstvo, ja mislim da jeste. Ali ne treba bude iznad svetskog prvenstva. Nije jedini kome sude ove gluposti. Apsolutno nije jedini. Gledali smo Bogdana sa istom začuđenom facom, je li tako? Gledali smo sve igrače. Najviše reakcija i apsolutno, kad se saberu sve ostale reakcije, ima on. I ostavi utisak da su teško pokradeni protiv Kanađana. Ja se s tim ne slažem. Zaista se ne slažem. A Dončić ima utisak da mora sve da se svira. Jer je on Dončić. Jer je on došao iz NBA. Misliš da je baš tako? Pa tako mi deluje. Gledali smo evropsko prvenstvo. Da, ali on je navikao da mu to u NBA ligi sviraju. NBA je zabava. Pa ne, ali čovjek tako igra. NBA je zabava. Nećemo sad sve da svalimo na ovaj. Ne može svaki kontakt da bude faul. Ne može svaki, ali imaš one koji objašnjavaju to da je to njegov način da se bori za reprezentaciju. Pritisk na sudije, daj sve od sebe, onakve reakcije. Šta bi bilo? Misliš da bi bilo okej da on sad spusti glavu i vraća se u odbranu i... Pa nije, možda u jednom trenutku prihvatiš da si glup potez napravio. Ne, on jedan je napravio glup, jebi ga. On svaki put kad je napravio fintu, pa je ovaj uspeo da ga bampuje, on se odbio od njega i šutne, on pogleda u sudiju. Pa čekaj, možda nije bilo dobro rešenje. Nemoj sad i to da bude na sudiju. Ajde malo samokritičnosti pa kažeš, ok, zajebao sam, jebi ga, nisam uradio pravu stvar. Ali ne dajem sada primjer Dončić. Recimo, govorim ti Šruder, Dončić. Taj osjećaj da su došli i da sve treba i da mi deluje da su iznad igre. Ne, dobro si povezao to. Ima svako od njih misli da je Bog. Sad sam ja iznad, da. Da, mislim da Bogdanović apsolutno nije ni blizu toga. Ni blizu odnosu. Nego jednostavno bila je situacija gde je bio siguran da nije faul i on je rekao... Si vidio? Moj faul. Do duše. I, okay. I to je jedina gestikulacija koja postoji. Jer ako razmišljaš o tome, svaka sledeća... I uvlačiš ekipu. Uvlačiš ekipu i svi gledamo u tebe kao u sudiju, kao što je sudio loš. A znaš što mi je palo na pamet? Zašto nije samo Dončić dramio? Dramili su svi. Prepelić... trener, jednostavno... Gledaju svog čoveka, gledaju ovo koji drami. Zamisli on čuti, a mi svi gledamo njega. Ali mislim da su stvarno nezadovoljni. Da li ima argumenta ili ne? Da li misliš da su recimo ušli i povukli se? I da su rekli nećemo da igramo? Da li bi možda FIBA rekla, čekaj da vidimo, možda stvarno ovo suđenje ne valja? Ajmo kad prođe sve. Zato što danas ovi iz FIBA razmišljaju, e super, Kanadžani prošli, Slovence, idemo dalje sve. Da malo skrenu pažnju i da kažu, ljudi, stvarno su sudije loše. Jer mora da se desi nešto ekstremno. Ajmo, stvarno me neće mrzeti. Naći sudiju kojeg znam. Doći ćemo ovde, stavit ćemo TV i pustit ćemo utakmicu Slovenija-Kanada. I sedat ćemo s njim 4 sata. Da nam on ekspertski kaže gde je bio faul, gde je mogao, gde nije bio faul. Ajmo da uradimo to. Da vidiš koliko će drugačije biti. Čovjek koji zna da sudi. Ok, gleda na ekranu, pa nije isto kada doživiš. Da. Ali nemojmo, mi preterujemo.
danas je Dončić preterao. Prošlo evropsko prvenstvo se popao svima na, na glavu jer je preterao. Jeste. Dakle, on je sad ekstrem u svemu tome. Imaš i drugih NBA zvezda pa igraju. Nema ih mnogo, ali igraju. Ajde vidimo što ljudi misle. Evo ovde pitaju, neki kažu Dončić je preterao, neki nije. Samo Pol, da li mislite da je Dončić danas preterao? Da i ne, i da vidimo kakav je vaš vaš odnos prema njima. Što se tiče Slovenije, ono što je bilo interesantno kada je Dončić dobio isključenje, nekako kao da je žinula ekipa. Oni su se sa nekih 19 spustili na 8, recimo. Tako da, meni je delovalo da oni zaista bez njega ne mogu da urade nešto više, ali konkretno u tom periodu čini se da su ovi drugi imali neku slobodu. I ne znam kako igrači reaguju u toj situaciji kada se on dere na njih, to nije prijetno. Kada onako reaguje. Ali ovaj, ne znam iskreno šta da mislim. Ja Dončića volim da gledam i vidjet ćemo kako će to izgledati sutra protiv Litvanije, da li će uopšte igrati kada se igra opušteno, to mu vjerojatno prije, zato što je to bliže NBA ligi, da je dobar, da je specifičan, stvarno jeste, ali da preteruje, ja sam tu negde između ova dva odgovora, da, da i ne. U svakom slučaju, evo ovde javljaju da imamo preko 3000 ljudi u live-u. Hm? Preko 3000 ljudi u live-u. E, onda da se pohvalim. Nešto lično. Nešto lično, da. Ajde. Danas sam spomenut na Partizan TV-u. Neko je ovde, neka Rumunija, ima ne veze sa Rumunijom. Pa je reći o čemu se radi. Jonas Georgescu, da. Jonas? Znaš da sam slab sa imenima. Jonas, u svakom slučaju. Je momak koji je otkupio prsten Bogdana Karajičića. Dobro. I pojavio se na treningu Partizana i snimaju trening Partizana i on priča koliko ima odnosa sa, koliko voli srpsku košarku, Srbe i tako dalje i krene da priča zbog čega, kako voli Partizan, pa je onda spomenuo Dada Arnutovića, našeg kolegu Dragu koji je nažalost preminuo pre 7-8 godina, koji je radio u Asoftu i on je bio klinac i PR kada je počinjao i onda je pričao i onda se dohvatio te čuvene sezone kada smo osvojili taj FIBA kup. Pa sam ja spomenuti Nikola Bulatović, ja i moj kum Ivan Krasić, tako da onako drago mi je da neko još uvek nosi to sećanje, jer to je najveći događaj u rumunskoj košarci, mislim, ne može da bude veći, niti će verovatno ikad biti veći, teško da će neka rumunska ekipa tek tako doći do nekog trofeja, ali ovako, mnogo ljudi koji prate, koji navijaju za Partizan, koji prate, ej, znaš šta je bilo spomenuti, tako da... Neko je ovdje rekao, nisam znao o čemu se radi. Da, vidite da, kako da. Mu smeta kad Dončić na sebe, ali kaže, evo sad ja da se pokrije pa. Prekutri. Zamisli da igraš kao Dončić pred nekoliko miliona. Pa ti bi ja sam igrao da... kao Dončić pred 7 ljudi. Kuzma, ima još jedna situacija koju smo malo možda propustili ili zanima me tvoje mišljenje, ja iskreno ne znam da li je to možda neki novi trend i kako ti sve to izgleda, da li je povezivo ili ne. Gordon Herbert je Kanađanin koji ima i finsko državljanstvo i koji je od pre nekoliko godina trener Nemačke. Luka Banki, Italijan koji je fantastično vodio Letoniju do njihovog jedinog i najvećeg. Trener Kanade je Španac. Čini se da ono što smo rekli za Maksvitisa, da ga Litvanci guraju i da su napravili od jednog domaćeg selektora nešto, čini se da je taj novi trend u praksi da daje rezultat, da dovedeš stranog trenera koji jednostavno ti se uklapa u nešto. Ja znam da to kod nas nije normalno, niti želim. Ali čini mi se da, ja sam prvi rekao da bi bilo dobro da je Nick Nurse na čelu Kanade, na čelu ovakvog tima, nego da se tamo celo leto akao da li će da potpiše za Philadelphia ili ne. Pa, ali očigledno da oni su uspeli u toj nameri, dovedeš stranog trenera, on ima neki... Ok, koje si zemlje rekao? Kanadu? Letonija, Nemačka, Kanada. Vidi ovako. Ima ih još. Šta je Nemac je? On je Kanađanin Finac. Treba vodi Kanadu, to mi ti priča. Stvarno? Pa da. Nije Nemac. Ako vodi Španiju, koja je svetski i evropski šampion i dalje, bez obzira na to što Skariola gledaju kao da je Španac, on je čovjek Italijan. A dobro, ali da, ceo život je u Španiji. Dobro, vidi, tu se pogodila neka hemija i slažem se šta ti je konstatacija. Međutim, vidi ovako, neko je bio ovde, sa nebu sa setim ko, da li je Šareni, da li je Pefi, da li neko u ovih, među posljednjim gostima, da li Mića? Kada su rekli, pa čekaj, Španci su osvojili sve što su mogli u mlađim kategorijama. Pa negde se stvarno kotiraju dobro. Ajde da probamo da imamo nekog Španca. Sigurno da postoje neke veze i po NBA klubovima i ovako i onako da se pojavi Španac u Kanadi. Kanada nije košarkaška zemlja. Postaje. Znači nije bila. Nisu mogli da naprave svoje kadrove trenere, je li tako? Jeste. Nije ih zanimalo prosto. Svi su bili ono neki hokej, nešto drugo. Lov na losove i ostalo, je li tako? Nešto, nečem su se bavili. Losose. I na losose i na losove. Na losove. I?
I ovaj i Letonija u SSSR nije imala tri svoje predstavnika. Čak i Estonija jeste. Letonci nisu važili za neke košarkaše dok se opet nije pojavila neka generacija. Kako je stasao sad taj neki trener? Teško. Morao je malo da ide, mora da izučava, možda nisu imali kadrove. I onda je potpuno normalno da oni u tom nekom startu nađu interesantne trenere koji definitivno su odradili dobar posao. I jedan i drugi, je li tako? Ovaj je među osam, a ovaj je među četiri. Prema tome, sve je to nekako normalno. Scariolo je druga priča jer je toliko dugo u Španiji, toliko dugo uz reprezentaciju. Stečan mi Gurti, kada smo se setili da je bio u Malagi pre... Pa to ću ti kažem, možda ja ne znam da li on radi u Italiji, on je vjerojatno ono više radi u Španiji. Pa radi sad. Pa dobro, sad radi u Italiji, nego ću kažem, na tom početku karijere svi su ga vezivali za Španiju. Tako da, mi smo imali strahovite trenere koji su išli po zemljama koje su nam bile bliske. Pa u ostalom, eto, to je, ajde sad 40 godina, 85. 6. 7. 85. je manje od 40 godina, da. 38. Pre 38 godina, ko je stvarao grčku košarku? Pa sve naši treneri. Vlada Đurović, Duda Ivković, Šakota, ko još išao? Subotić. Bože bio, nije. Bože nije. Bože bio u Panathinaikosu. Kasnije. Ja mislim da je bio. Kad je bio Dominik Ilkin, da nije bio Bože. Pa meni što je 10. Ali ovaj talas 80-ih su naši treneri. Da. E, i onda ti napraviš neku i bili su godinama najcenjeniji. I ono, stvarno smo došli u fazu kad su Grci počeli da nas dobijaju, kao pa čekaj bre, napravili smo nešto loše. Tako da, eto, to su neki momenti kad se vezuje. Dobro se kotiraju španski treneri, nažalost, mi imamo i dalje plejadu fantastičnih trenera, ali nismo na tržištu na taj način. Nažalost, na moju veliku žalost. Da, Nemačka, Letonija, dakle 81-79. Ono što moramo da uradimo sada, to je da ispratimo Letonce koji su zaista hit prvenstva. Gledat ćemo ih naravno u ovim okršajima od 5. do 8. pozicije, ali nije to to. Ipak igrač koji se tu najviše istakao je ovaj mali Žagars, koga vidim da se i pominju. On je danas bio zaista na momente jako dobar, dao je 24 poena, 9 od 17 imao iz igre, imao je 8 asistencija. Kuzma, kako se to desi da jedan tako mlad igrač bude neviđen talent sa 16 godina, 15 godina pokupi ga Juventud, od njega pokuša da napravi igrača, pa onda digne ruke od njega i on se vrati u region, igra u Litvaniji u nekom levom timu, ja ga prenosi, ulazi sa klupe i sada eksplodira. Jel tu ima do njega? Zar ga ne zove već neko? Baskonija? Ma zovu ga svi. Potpisao za Baskoniju. Sada je potpisao za Baskoniju? Da, sam i neko napisao. Da, nekako ovaj... Treba da pitamo, da, kad smo već kod Baskonije, jel vi znate da je Vanja Marinković obećao da će donosi majicu Luka i Kuzma ako osvojimo zlato? Da će donosi na... Ja se samo nadam da je poneo. Da. Da, je. Ako ne, poslaćemo. Moram da sada prekinemo ovu priču pa ćemo se vratiti na Žagarsa. Kuzma, ti smisli šta imaš da kažeš. Nije ovo baš dobro, zato što je privatno, ali moram da kažem da sam ponosan na Stefana Jovića zato što je danas mi je poslao poruku nijotkuda i ja ću vam pročitati samo deo te poruke, zato što se ostvarilo ono što sam... zašto sada ovo govorim? Zato što se ostvarilo ono što sam ja rekao njemu još 12. augusta, kada smo se nešto dopisivali i čuli, i tada sam mu rekao, zato što svi kao ja sam mislio da neće biti, da li je Bogdan lider, kritikujem Pešić, ja sam tada njemu rekao da sam siguran da ćemo igrati polufinale. I on mi ne odgovara danas, nego mi šalje danas i sada ima jedan deo koji ne mogu da vam pročitam. Ali kaže, moram da ti se javim, sad se svi javljaju. Ali on se javlja meni zašto je lako. Sada se javljaju kada je na polufinale, čestitke, ovo i on. I na kraju je rekao jednu fantastičnu, odnosno napisao jednu fantastičnu stvar i kaže, nadam se da posle svega uživaš u našim partijama, jer je ovo jedna izvanredna grupa koja gine za ovaj dres i grb. I onda ove silne emotikone. I ovaj... Koje emotikone ti je poslao? Da, mogu ti. Kreni redom. ali... Zaista, sa ovim što se desilo Boriši, čini mi se da je ovo ne najbolje moguće što je Pešić izvukao, nego sam ja siguran da su svi tu. Svi. Dakle, Jokić, Kalinić, Lučić. Da su svi zdravi da hoće da igraju, da možda ovakva emocija ne bi bila. Nego baš ono što smo i pričali na početku. Inat, da li bi ja igrao, ovaj neće da igra, sada mene nikome ni ispratio. Mića je juče pričao kad smo bili na Novoj, dakle kada su ih 98. ispratili, ono, jedan novinar koji se tu našao usput i jedna kamera koja se isto našla usput, zato što jednostavno ljudi nisu verovali u njih.
taj inat se kod većine kod njih probudio, pa se desilo ovo sa Borišom, mnogi od njih imaju i da kažem taj lični motiv i nekako se to sve uklopilo da deluju dobro. Sve slažem s tobom, sem jedne stvari, nikad nećemo saznati šta je bilo kad bi oni bili na okupu ili ne bi bili na okupu i tako dalje. To ne možemo znam. Ali jesi video tu hemiju recimo na evropskom prvenstvu? Ja nisam kada ja su bili. Ja sam joj se nadao, na 5:0 sam video šta god hoćeš, video sam da idemo. Igrali smo sjajno. Video sam da idemo do kraja jer nas baš briga, sve mi delovalo, svi hi hi ha ha, malo povreda, sve je super. Po 50 razlike svakoga delovalo mi sve super, ali vidiš kako nije. Tako da ne mogu nikad samo se bavim time šta bi bilo i kad bi bilo. Ono što sam znao i što mi je od prvog dana delovalo dobro jeste da su ovi momci željni da u nedostatku nekih drugih igrača pokažu ono što znaju i pokažu više i prodaju se, i ne prodaju se, ne u smislu zaista da igraju da se prodaju, nego pokažu da vrede i da dobiju dobre ugovore i eto taj Žagar će sigurno dobiti dobar ugovor i vjerojatno će neko... Pa je popisao što je na kraju? Nemam pojma. Baš me briga za Žagar. Baš te briga za Žagar. I ovaj... I stvarno se nadam da jeste tako i ovo što ti je napisao, sigurno Jović nema sad nešto tu razloga da piše da bi pisao. Pritom moram da mu odgovorim, sad sam tek provali da mu nisam odgovorio. Red bi bio da odgovoriš. Ali to ćemo sutra. Stavi jezik, poljubac jezik. Da, ali zabrinut je bio zato što je stiglo i do njih da je bilo klimavo kad počinje podcast i sve. Taj deo nisam između ostalo mogao da pročitam. Bila je frka. Ne, pa u smislu da... Pa ali ne, zašto ne prate i kaže... Pozdrav svima u Manili. Potis... Da, u stvari, zato kad su bili nas, da smo ovako krenuli, onda su joj rekli pa... Ja sam ti rekao da mogu da budu ponosni na nas. Tako da, ovaj, nije mi nijednog trenutka ništa bilo sumnjivo u ovoj reprezentaciji, bilo mi je sumnjivo zašto smo podbacili protiv Italijana i uvek sumnjam kad ne damo svoj maksimum, da li smo ga na svim ostalim utakmicama, da li smo ga protiv Litvanije, ajde da ga damo protiv Kanade i to je to. Ajde kad pominješ to, jesmo sada mi završili sa Italijom, u smislu sada više nema tog, da kažem, baga prema Italijanima, zašto smo jednostavno ovde nismo pobedili njih, ali smo pokazali da smo bolji od njih. I mi smo ostvarili smo naš cilj, oni plaču. Dakle, oni su nas onemogućili da idemo na prošle olimpijske igre i onemogućili su nas da budemo u top 8 na evropskom prvenstvu. I mi smo ostali praznih šaka. Sada... Ovo može da bude, to u recycle bin. Ovo može da bude jedan udarac i za pojedine litvanske igrače i za italijanske igrače ličan. Dakle, da. Ovo je veliki neuspeh. Glupo zvuči, ali Italijani su stvarno ono što Poceko kaže, bili smo prvi u grupi. To jeste realnost. Jeste. Litvanci 5:0 idu kući bez ičega. Mislim, neverovatan učinak. Da. I mislim da neće tek tako lako zaboraviti ovo. Jer sad njih čeka i to. Sad već razmišljaju prvo ko će igrati, kako će igrati, da li će ostati svi u istom sastavu. Da li mislim, će na ličnom se... nivou. Na ličnom, da. Ali je li to sad ono što o čemu ti pričaš, kakav si karakter? Tako je. Jokić je plakao kada smo ispali na osmini finala i posle dva mesec dana se priključio Denveru i odigrao istorijsku sezonu. Tako je, kakav si karakter, tako je, na nekom već utjeca. Je recimo imao možda najgoru sezonu u karijeri, a tako, u smislu da... U jednom očigledno ne toliko zdravom okruženju, gde je neka nervoza, vika, dreka i ostalo. A to sada individualno je, sad jest, kako jest. Ovo na mene utiče. Evo te trebalo da budem bre, razvali sam Amerikanci, pa me ponizio Srbin. Tako je. Da li idem dalje ili šta radim? Tako je. Mi imamo srećnu okolnost da nalećemo dve reprezentacije proti kojih zaista nemamo šta da izgubimo. Ne mislim da su jedni i drugi nepobedivi, ali mislim da, evo sad ću pokušati da objasnim jednom gledaocu. Rekli su da imamo nešto u inboxu, da pogledaš telefon, da je nešto stiglo na Instagramu, daj gledaš te telefon. Ja samo to i gledam, ali... Kažu, stižu neki pokloni za mene, a ti to sve ovaj, stavljaš na bar. Pa ne, nisam stigao. Samo čekaj da im šta kaže. E, kaže Dušan, kaže, ako NBA zabava, kako onda objasni činjenicu da sve ozbiljne reprezentacije kad igraju sa Amerikom puknu po 20 razlike u proseku? Prvo, da, ne veruje da je zabava. Mislim da je priča o zabavi poprilično smešna. Dakle, kada pričamo o NBA, pričamo o činjenici da ne važi 82 utakmice, nisu nešto preterano bitne. Takva liga ne postoji. To je jedina liga na svetu gde 82 utakmice nije baš mnogo važno kako odigraš, ukoliko si se plasira u play-off, jer tada počinje nešto ozbiljnije. Dobro. Imamo činjenicu da su ugovori promenjeni u odnosu na prethodnu dekadu koju znamo i sada su velike zarade već na prvim ugovorima. Tako, veliki su ugovori, promoviše se, moraju se nađu nove zvezde. Jako je mali priliv američkih zvezda. Evropljani preuzimaju poprilično i to tržište, zato što su formirani igrači. Sa koleđa jako mali broj zvezda dođe. I postanu zvezde automatski.
jer je razlika između NBA, shvatanja NBA i koleđa nikad veća u istoriji. Nekad je i bila blizu, sad više nije. Sad će početi da plaćaju koleđ igrače. Diš koje će to javašluk da nastane u kvalitetu dolaska igrača. Treća stvar, zašto su Amerikanci i Kanađani ispred nas? Zato što ovo što oni igraju, oni i treniraju. To je njima sezona. To preuzimanje, taj način reakcije. Vasa Micić, znaš, kaže, neverovatno. Sam si na šutu. Dobiješ loptu i taj čovjek koji je rotirao sa prvog pasa, on je ispred tebe. Kako? Ne znam. Neverovatno su brzi. Pa kaže da ide dotle da je čak i Bogdan, i to smo videli, Bogdan je jedno vreme promenio šut, izbacivo je sa lica, sad je ponovo vratio, jer ima više vremena da se namesti na šut. Pa pričao je o tome koliko je morao da ubrze celu celu. Dakle, nenormalne su fizičke predispozicije i jednih i drugih. Danas smo videli jednu, kada Kanada igra agresivno, svima je problem da prime loptu. I o tome se ogleda. Oni samo to treniraju. Ne možeš ti da dođeš na svetsko i kao, sutra igramo protiv Kanađana, ajmo da udarimo, ne znam što. Ne može. Ne ide to tako. Možeš. 5-7 minuta i gotovo. Prema tome, razlika u tome što oni igraju, drugačije treninge imaju, drugačije igraju, drugačije filozofija košarke. Oni šutnu, Amerikanci u prvoj četvrtini protiv Italijana šutnu besmislenih 10 trojki koji nemaju veze ni sa čim, da bi ušli u ritam koji onda posle melje. Mi nemamo luksus da šutnemo 10 trojki, jer mi ćemo prvo da budemo nervozni, nacija gasi TV, je li tako? Nemamo taj pristup. Pa tako je i u glavama igrača, nemaju taj pristup da mogu tako da igraju. Prema tome, razlike su takve zato što se drugačije igra, trenira, drugačija filozofija, uvek će biti drugačije. Pobeđivali smo Amerikance i sa tom filozofijom, jedan od glavnih razloga 2002. uz neverovatan kvalitet reprezentacije koje smo imali, uz neverovatna imena kako smo imali, je činjenica da su morali da se priviknu na mnogo rigidnija FIBA pravila. Sada su ta pravila skoro jednaka. Pa opet imaš Amerikance koji potrče onaj prvi korak pa dobiju korake. I to je to. Nadam se sam bio koncizan. I Kuzma se sada hvata za telefon. Pitaju me da li želiš da dobijem ovo za poklon. Evo. Ljudi dele poklone, to je nevjerojatno. Pogledaj šta je poklon. Sasvim lep poklon. Naravno da želim. A evo, tu odgovori Joani. Joana? Joana Joplin. Naravno da želim, i to stoji iza mene. Pokaži Luki. On stavi kampace iza, a iza mene stoji dres. Nema ga. Dobar, dres Srbije, dres Penija, može, ali mora da bude nešto Partizanovo. Kako je moguće da u studiju nemamo ništa Partizanovo? Ajmo tamo crno-bela majica. Iza Polona. Misliš, ovo što si ispustio da se ne vidi, jel? Ali hvala puno Đoletu koji je dao ovaj dres kampaca potpisan, zato što je zaista on vredan. Samo treba napravimo balans, malo da ima i Partizan. Tako da ovo što nudi Joana je jako lepo. Šaljite na naš nameštaj. Naš nameštaj. Naš nameštaj šaljite na Toshibuna 270D. Za Luku i Kuzmu. Da je za Luku i Kuzmu. I hvala vam puno. Za Luku. Ta slika za Luku. Da, znao sam da ti moraš. Onda, ja sam recimo danas predlagao dođu neki grobari koji su bili u reprezentaciji. Ne, znaš, bolje ovaj, bolje onaj. Sad ću screenshot da pošaljem tvojih predloga. I našu zajedničku konstataciju. Jeste. Nemoj. Kuzma, ajde pređemo na meč između Kanade i Slovenije. Ajde. Šta si video, šta ti iznenadilo, da li si to očekivao? Znam da imaš stav prema Dončiću da kada krene da privatizuje da to ne može da bude dobro, danas se pokazalo da ne može i u slučaju Šudera i u slučaju njega, ali ajde da malo više pričamo o Kanadi pa ćemo da ispratimo Sloveniju. Nismo videli ništa novo u odnosu na ono što znamo i što oni igraju. Način na koji Srbija treba da igra protiv jedne ovakve reprezentacije je koji? I da li je taj isti način i isti odnos kao da igramo protiv Amerikanaca, pošto je njihov stil sličan? Da, i vrlo, vrlo jeste slično. Mislim da 50-50 na poluvremenu, a imaš 71% za 3, je neverovatan uspeh Slovenaca. Zato je bilo 50-50. Ne zato što je njihova igra bila bolja, jednostavno bili su nenormalno precizni za 3 poena. Bojazan na tih 50-50 je bila kako i zadržati taj procenat, jer očigledno moraš da ga zadržiš, pošto su pojedini igrači potpuno van igre. Naprimer, Tobi. Tobi je danas šutno jedno dva puta, zato što je prosto morao nešto da uradi, verovatno i ne bi.
da, znaš, nemaš taj osjećaj, nemaš ti da sediš, čekaš i kao dobio sam loptu u 36. minutu i sad ću nešto da napravim. Tako da to su uzroci kada igraš, kako ti kažeš, privatizuješ igru. Videli smo veliku bezidejnost Kanade na zonu Slovenije, što, ajde, možda ćemo razmatramo, mada ne bih volao da baš ni jednog trenutka nismo provežbali tu zonu, pa kao aj stanite u zonu, to nije baš to. Pa se možda negde nadam da smo je malo vežbali i da naši igrači znaju da se kreću. Zašto? Zašto potpuno uspore napad Kanade? Da li će Kanadjani štirati preko trojke i pogađati kao i danas? Zato se i stane u zonu. Ali volao bi da pokušamo nešto tako. Dodatna stvar koja je išla na, o kojoj možemo da razmišljamo, to je da su imali veliki broj promašenih slobodnih bacanja u samoj završnici. Ne u celoj utakmici, ali u samoj završnici, znači kad je negde pritisak, aj bar da nam ne daju lake poene, i skoro 90% akcija se svodi u 1 na 1. Ta lopta kruži brzo, kad ne znaju šta će, neko se zaleće na koš, jako lepo to rešavaju i opet se vraćamo na igru 1 na 1. Nisu me fascinirali kretnjama koje su potpuno nešto novo i nikad viđeno. Jednostavno, atletske predispozicije, digne se čovjek preko čovjeka, čak i onaj Brook sa vrlo diskutabilnim šutom, ali, just, da, vidio si, ali on ima i onaj, kao i onaj Halle Berry, kako se zove onaj? Halle Berry se zove. Halibert. Iz Gotike. Kako se zove? Odakle? Iz Amerike. Halibert? Kako se zove? Što je dao juče neke silne pojene? Halibarton. Da, on što se namesti pa onako sporo izbacuje, a ona ide, a sa ona visokim ide, leti lukom, i pada. E, to je tako i ovo isto, ali prosto protiv toga nešto... Nema mnogo leka, zato što on nestaje ako promaši. Uopšte nije njemu važno da li on promaši ili pogodio. Ako jeste, divno, ako nije, ponovo će da proba. Tako da moramo da ih zaustavimo. Video si kad promaši u drugom poluvremenu Slovenija, kojom brzinom otvaraju kontru. Dakle, ne sme to budu pogibeljni startovi, ali to znači da kako smo izbacili loptu, ta neka kontra mora da se brani. Nisu brzi kao Amerikanci, u smislu da će primiti kontru i rekontru dati za 4 sekunde, ali su dovoljno brzi, na šta iskreno govoreći, plejada naših igrača je navikla, ako smo gledali Zvezda Partizan, pa igrači Partizana su znali da ozbiljno trče u leđa Zvezdinim, što je bila negde i, znači, na to je spreman neki Aleksa. Petrušev je to morao da brani, jel tako? Znači, moramo da znamo, ako je Partizan vežbao da trči u leđa, to znači da je Aleksa u nekom momentu bio odbrana, pa je znao kako to da brani. Moramo da zustavimo taj nalet da ne budu laki poeni. Videli smo drugo poluvreme, puno puta kroz reket i da ne ulazimo ni u kakvu raspravu sa sudijama, jer si video koja je nervoza nastala, čak i na neke stvari gde, aj, možemo da diskutujemo o tome. I si video moment kada se Dončić postavlja na faulu napadu, ali on ne vidi... Kada ga udari Šaj. Ali on ne vidi Dragića da ga desnom rukom šalje na njega. Da ga je poslao dovoljno ili nije, kontakt je postojao. I naravno da je Jokić, da je Dončić neraspoložen što je dobio faul, a uopšte ne vidi šta se desilo. Znaš. I treba da izbjegnemo tu nervozu. Sudije će suditi kako god. Ako izguramo i ne razmišljamo o tome, mislim da smo na dobitku. Imamo situaciju da ova ekipa ima zaista jednog lidera koji je poput Šudera i Dončića u smislu da može da radi šta god hoće i da je zaista superioran kada krene da igra 1-1. Koja je razlika između njega kao prvog igrača ove ekipe i ovih koje pominješ, dakle Šudera i Dončića, koji ipak, da kažem, i kada ih ne ide, oni će da sile. Šta si video kod Čaja, zato što znam da ga ranije nisi gledao i sada si imao priliku, evo, da ga vidiš, da vidiš koliko je dominantan, vidio si koliko je siguran sa penala. Tako je. I kako ćemo mi to da branimo? Nešto, ne možemo ništa da uradimo. Kako ćemo da branimo? Pre svega u 1-1 odbrani. Da li je Aleksa prva opcija za njega da se prilepi i da ga maltretira i ako neko treba da po cenu falu? Neko po cenu falu. Ali ko je drugi? Evo, meni je Aleksa prvi u glavi. Dobrić. Ko je treći? Treći. Ko je četvrti? Četvrti. Dakle, mnogo toga idejno polazi od njega i kad ne znaju šta će, oni dodaju. Vrlo diskutabilne odluke ostalih igrača. Videli smo neke korake koje pravi, videli smo neke šute, videli smo onaj besmisleni šut kad Dragić pravi faul pa lopta uđe u koš, što je neki na 9 razlike spasonosni koš za Kanadu koji ušao. Ali kad se odbio, kad je vidio kontakt pon. Da, dakle, nisu to baš kreativci kakvi imaju Amerikanci. Amerikanci stvarno ne gledaju ni ko je na poziciji, nego imaju puni pali i ajde, ne pričamo o toj utakmici, bit će teško Nemcima svakako. Ali mi sa Kanadjanima mislim da možemo, jer
bili su zaustavljeni nekoliko puta. U smislu, bilo je tu i Španaca koji su uspeli da detektiraju igru, pa su na neku ziherašku svoju igru izgubili više nego na to što su Kanađani odigrali majestralno. Mislim da su propuste napravili Španci. Tako da, ajde izađemo sa istim stavom kao što smo zaustavili Litvance. Video si šta su rekli igrači Litvani. Nismo imali rešenje. Jer smo igrali agresivnu odbranu. I imao sad ovo što se vrti ove kratki snimci, kaže klinika odbrane. Sve smo uradili što treba. Ajde uradimo još jednom. Defanzivno. Lako ćemo mi za napad i da nađemo nešto. Nisu toliko agresivni. Nisam video da... Vidi, oni su čitali Dončića i video si da svaki put kad se on spusti dole ide, no nekomu je na leđima. Ajde igramo neku igru, ono što smo do sad uradili, 30 asistencija. Da vidimo kako oni krpe kada moraju, kada ostane višak na strani. Ajde vidimo kako ta lopta protiče. Ne deluju mi dovoljno agresivni kao Amerikanci, ipak imaju, nije taj nivo ekipe, ali da jesu dobri i da imaju tih par pojedinaca, naročito od toga. Šaj, ja ga zovem Šaj. Mi koji ga znamo, zovemo ga Šaj. Gde bi mogao ponoviti? Imamo još jedan Aleksandar, tako nešto? Imaju dvojica Aleksandra, pa Nikola Aleksandar Walker i Kyle Aleksandar. Pa to kažem. Tri Aleksandra. Ima ih, idi, ko će to popamti? Nekako ga zovemo Jaca, onako, izvezanje. Ali dobro, znam da generalno ne voliš taj stil košike, ali on, jel imaš, da kažem, neki respekt prema njemu nakon ovoga što si video, u smislu da je zaista vrhunski igrač? Da, jeste. Ja, mnogo lepo izgleda, elegantno izgleda. Da, ono što ste rekao, delo je graciozno, dakle kad sve krene, graciozno. A pritom inteligentno, vidio si baš posle ovog kontakta, vidio kontakt, baci. Izgleda fokusirano, ne komunicira ni sa kim, ništa ga ne zanima šta se dešava. Tako je. Stane na liniji, slomi baci, ima neki svoj ritual, buć kad god treba. Ne skriće pažnju sebe, ništa, to je to, ne teži nekoj. Jel ne misliš da on sebe, doživljava kao zvezdu NBA? Ne, jer je ovde u funkciji tima. Da. A mogu bi isto da drami, mogu bi svaki kontakt i onda nešto kaže. Tako da, tako se ponaša neko ko treba bude lider ekipe, ja to tako vidim. Ljudi, ajde sada da dođemo do 1000. lajka i da ispucamo drugi free bet, a onda da vas zamolim da ono što smo radili fantastično juče, da radimo i sada, to je da imamo što više subscribera, zato što smo juče u onoj emisiji jedno 600-700 uspeli da nakucamo. I bilo bi lepo da sutra, kada budemo najavljivali i meč između Kanade i Srbije, vidjet ćemo da li sa gostom ili bez, da dođemo do 27.000 i onda kada naši dođu do finala i uzmu zlato, lepo da svi zajedno proslavimo i 30.000. Tako da mi ovde pratimo koliko trenutno imamo sabova. Bilo je zaista fenomenalno što smo juče prešli 26.000. Sada imamo 26.094. Vi koji niste subscribe-ovani, zaista imate smisla, odnosno imate smisla. Ima smisla da to uradite sada, zato što Kuzma na community-u i ovi notification i sve ovo što izlazi, to deluje mnogo bolje nego ranije i deluje to mnogo ja lepše nego ranije. Da, ranije nije hteo, a sad je jednom počeo da radi. Dobili smo ekipu momaka koji to rade i rade vrlo profesionalno i sve to ide na vreme. U isto vreme u danu dobiješ, sve to objaviš i mnogo je lakše, ne razmišljamo delo o tome. Delo profi, delo je sjajno i zaista ima smisla za vas zato što vas obavesti. Da, tačno, sve je, tako je. Evo recimo primjera danas, mi smo tražili goste negde do 12-13 sati kada sačekali smo prestali, su, tako je. I onda bi saznali ko je gost, mogli bi da se pripremite, da znate da postavite neko pitanje i da vidite ko je šta je. Bilo je zaista dobrih ideja, ali ima onih koji jednostavno i nisu tu ili su na pripremama trenutno i nisu mogući da dobili smo neke odgovore da ljudi neće da pričaju za medije, to poštujemo. Ne možemo da ulazimo u nečiji život i kažemo ja moraš, ne mora. Pa da, nije baš da ne mora. Pa da, svi vi koji znate o kome pričam, dođite sutra bolje sami. Da. Evo ga, 1000 like. Već? Da, Kuzma. Ne znam što sumnješ ti ove naše, kad su oni carevi. Ja mislim da neki virus ušao. I evo, ovako 40 novih sabova, kad bi došli do 26.500 sad u ovoj turi, u ovih narednih još 2 sata koliko ćemo raditi, bilo bi sjajno. Ali ajde da ja opet skrenem pažnju na ove momke koji su u senci, treba da budu u senci, ali igraju basket i predstavljaju Srbiju na Europskom prvenstvu. Malo nam je kombinovana reprezentacija. Napišite prezimena četvorice igrača koji nastupaju na Europskom prvenstvu u 3x3 basketu i igraju za Srbiju. Zato što to nije ona standardna četvorka koja igrala i na svetskom prvenstvu, koja igrala i ranije. Dakle, malo je tu bilo promena. Pitali ste me da li znam šta se dešava. Znam otprilike šta se dešava, ali neću da kažem, nije ništa strašno, ali kažem, opet su da li povrede ili privatne stvari, pa je malo izmenjen sastav. I ko prvi napiše koja četvorica igraju za reprezentaciju Srbije, dobija free bet. Kuzma je rekao, dakle, poslao one free betove koji su kasnili, samo je sada ostalo da Max bet to obradi, tako da nema šta.
Ivan Lazarević kaže Stojačić, Kojić, Branković, Barać, to je tačno, sutra navijamo za njih protiv Holandije u 9.20 ujutru i nadamo se da će ući za početak u polufinale i to bi zaista bilo divno da je u tom trenutku imamo polufinalu Srbije na Evropskom prvenstvu u basketu i ovo što je ipak mnogo značajnije svima nama, to je Srbija u polufinalu svetskog prvenstva. Kuzma, vratit ćemo se na Kanadu i ja ću da obradim bukvalno sve ove igrače da malo više kažemo njima, da skautiramo ceo tim, ali reci mi ovo što se danas desilo, da je upravo ta Kanada pobedila Sloveniju, pričali smo i malo juče o tome, šta znači za naš tim sada kada ovo, danas su, nisu imali slobodan dan, ali su da kažem malo odmarali, znaju da su na olimpijskim igrama. Je li to taj novi dodatni motiv? Jest, da ideš, to je dodatni motiv. Sad izlaziš i kažeš sad možemo da igramo baš šta poželimo. Ne neodgovorno, nego da igramo... Nemamo pritisak. Nemamo pritisak. Tako je. Znači velika stvar je urađena, ljudi, možemo mi sada kažemo, pa vidi ovo nije bilo toliko strašno, tako smo nekako, eto dobili smo tu jednu utakmicu, nije baš tako. Dakle, sve što nas je pratilo, sve što se dešavalo, sve to što se desilo u Manili, ne može da ne ostavi traga. Ja verujem da drugi, da ljudi svako za sebe emotivno doživlja nešto. Možda neko nije spavao. Sigurno. Zbog svega što se desilo. Dakle, sigurno nije prijatna situacija i onda izlazimo u momentu kada smo ipak uzdrmani od Italije, jer već razmišljamo o njoj, svi, cela nacija, i odigramo verovatno najbolji meč protiv Litvanije u naših posljednjih šest meča. S obzirom da je 2-3 bilo, a da je sad 3-3 zasigurno naš najbolji meč i možda najvažniji naš meč, gde smo se njima revanširali za ono polufinale kada su nas dobili tri razlike i direktno, neverovatno, ali direktno otišli na olimpijske igre. To je bio neki cilj, mislili smo da je to peto, šesto mesto, računujući neke druge reprezentacije i sad dolazi Kanada. Kako mi iskustvo imamo sa Kanadom? Ne znam da smo igrali ikad protiv Kanade. Igrali smo jednom, ali onako... Kad, da. Ma, ne znam da smo igrali pa to kažem, znači nemamo nikakvo iskustvo, nemamo nikakvu bojazan. Sad zamisli, imaš 3 NBA igrača protiv X NBA igrača, tako? Koji će da pokažu nešto? Imaš igrače iz Evrope koji ne smatraju, mi još ne smatramo Kanađane baš kao Amerikanci. Možda ovdje imamo respekta, prema Kanađanima još uvijek ga nemamo. Kažeš 3 NBA igrača, misliš na koga? Bogi? Jer mi je računaš Petruševa? Pa da. Dobro. Da, Petrušev, Bog i ovaj mali Jović. Da, mislim, imamo. I to su neki njihovi protivnici, je li tako? Mislim, se oni znaju. Dobro, Petrušev ne vrem da ih zna. Petrušev ih ne zna. Ali to je sad neki njegov izraz. Zašto mi je drago što je odigrao najmuškiju partiju protiv Litvani? Zašto je uradio sve sa rezonom? Izvuko, prošo, izvuko. Op, skočio, nema ono ispala lopta, ispala, nije dodo. Igrao je fenomenalno. Ajde nastavi to. Jer ovo mu je sad izazov. Ali ne sad da ludinja, da pokaže nešto što ne zna, nego da pokaže nešto što zna. I tako da imamo puno motiva. Svi ovi bekovi, Vanja Marinković, Gudurić, svi oni žele da igraju protiv ovih i da pokažu nešto. Dobri, Gudurić ima svoj motiv, on je tamo bio i nije prošao. Kako ne, pa hvala Bogu. Zato kažem, svi oni imaju motiv, a nemaš opterećenje. Što ne znači, ne treba izjednačiti sa ajde da ludinjamo, nego ajde igramo odgovorno, ajmo mi ima da pokažemo ko smo mi. Ne znamo se, nismo se ukrštali mnogo. Jeste Kanada divno, oni su prvi put u polufinalu u istoriji, je li tako? I da. Njima veliki uspeh. Možda će oni malo da izgore u svemu tome i igrati malo rezervisano, možda ne kao danas. I danas su i oni kad konstatujemo da su dali 50 poena za polovinu, to je mnogo. Ali ajde pokušamo da zaustavimo njihove poluge, da zaustavimo tu kontru, da zaustavimo taj protok lopte. Imamo vreme da ih skautiramo. Ne možemo ništa da izgubimo na toj utakmici, možemo samo dobijemo. Nije floskula. Nego samo možemo dobiti. Se slažeš? Imamo samo osiguran dobitak. Nemamo gubitak. Da. Sada bi mogli da stavimo jedan pol, a taj pol bi mogao da bude sledeći. Dakle, da li su vam opasni na ovom prvenstvu Kanada ili Amerika? Zato što stalno poistovećujemo te timove. Pa da vidimo šta vi mislite. Koji tim je prema vašem mišljenju kvalitetniji? Da li Kanada ili SAD? Kuzma, imam sada pitanje koje će verovatno sada da razloče svi. Vidiš koliko ima ovih stručnjaka, koliko ima svih ovih, ja to ništa ne gledam, ali svi su danas podcasteri, svi su danas analitičari, a mi smo ovde neke stvari pokrenuli zato što jednostavno ovaj, mislim da pre svega zbog tebe, ali i zbog tog silnog praćenja i ovih naših ljudi silnih koji ovde prate, imamo jednu bazu gde možemo da pričamo o nekim stvarima. Ovo će tek da se aktivira sutra, pa i šta ti kažem. Koliko može da bude bitan faktor Ognjena Stojakovića u reprezentaciji i da li je možda doveden baš zbog toga da kada dođe do ovog momenta da jednostavno Pešiću i ovim Marinoviću i ovima ljudima koji nemaju mnogo kontakata sa NBA ligom i sa tom vrstom košake, da on preuzme i da kaže, ja ove momke sve znam.
i znam ih dobro, da sada njegova uloga bude još bitnija. Zato što verujem da kada se igra protiv Italije, ne znam koliko on tu može da doprinese nečim. Ali sada, da li on postaje jako bitan faktor, možda i presudan, zato što kažem, njegov zadatak je da ove momke zna ubrk. Njegov zadatak je da jedan od primarnih zadataka je da ekipa bude spremna. I mislim da ovaj, za ovakve utakmice protiv američkih timova. Potpuno si u pravu. Dobro je imati nekog insajdera. Dobro je čuti neku novu ideju. Dobro je trenirati u nekoj rutini, a onda ti se pojavi čovjek i pokaže ti nešto i ti kaže, uj, evo te, ovo je još da, bolje. Da, ne moraš da gledaš sad neke vide u koje ne, nego da on kaže, to je to. Tako da to su uvek, on sigurno donosi mnogo novina, zato što radi u drugačijem ovom okruženju. Ja verujem da bi Miloje sada s ovim iskustvom doneo ko zna koliko stvari bilo kom treneru, bilo gde da radi neke stvari koje verovatno nisu viđene, neke minijature koje su vrlo bitne za pojedine ekipe. Tako da da, on poznaje i on zna kako će ovi reagovati. I on zna da nešto što je iznenadilo Italiju možda. Možda oni, verujem da isto to znaju, ali prosto imaju takvu ekipu. Nenormalno agresivno udvajanje. Agresivniji su od Kanađana. Amerikanci reaguju tako da potpuno je svejedno koliko ga čuva. U kojoj god da su postaci, oni kad preuzmu, taj čovjek ide 2 metra unazad, pa taman bio playmaker ili centar, potpuno svejedno. Dakle, u pravu si, poznaje sistem, način kako oni razmišljaju. Takođe postoji neke slabe tačke šta ne rade dobro, nisu Kanađani već sad pali i kao mi nikad nismo videli ovakav tim. Ali, mi imamo nešto što je vrlo bitno. Imamo jednog izuzetnog igrača koji može da promeni ono što je nama bitno, to je unutrašnja igra. Nikola Milutinov. Dakle, gledao sam i danas, svi lako trče, svi kad potrče kontru, ne znaš ko je jedan, ne znaš ko je pet. Ali kad dođe ozbiljna petica, imaju oni svoje ove momke koji cepaju, ali meni je Milutinov u daleko boljoj formi. I ajde vidimo kakva će reakcija biti na to. To je preduslov. Da vidimo kako će reagovati, da vidimo da li neko skuplja, da li neko ne skuplja, da li rotiraju, da li igraju, puštaju jedan na jedan i da mi čitamo igru. Ujedno, da zatvorimo apsolutno sve njihove linije trčanja i da sečemo faulovima. Ima nas 11, neka jedan služi samo da pravi faulove, pa je već ok, neka ih šaljamo na liniju slobodnih bacanja, nisu svi dobri pogađači, ajde da taj Šaj ne bude on stalno na liniji slobodnih bacanja, a i neki drugi od braća Aleksandar, neka on ide na liniju slobodnih bacanja, svakako je, ne mogu da te pobede na taj način. Prema tome, samo da ne damo preveliki respekt. Kanada ima odličan tim, ali kao nacija, kao neko ko se pojavljao na svetskim prvenstvima, nisu bauk. Ajmo da iđemo da nisu bauk i ajmo da im pokažemo kako su mi to odigrali protiv Litvanaca. Pa ako nas pobede, pihaj, sve u redu. Ja mislim da će Ogin biti ključni faktor sada i samo me zanima koliko će mu biti dopušteno da iznese neko svoje mišljenje. Evo koja je to veza, vidim da ovde pitate ko je Ognjen Stojaković. Ognjen Stojaković je Srbin koji je otišao u Denver još, evo sada sam pronašao, znam da je otišao pre Jokića, ali je otišao 2013. godine, prvo je tamo bio video koordinator, Jokić se pojavio na draftu 2015. godine. Jako bitan moment, Kuzmo, molim te me isprati, ovo će trebati za RTS. Dakle, Jordi Fernandez, trener Kanade, je 6 godina radio sa Ognjenom Stojakovićem u Denveru. Kao asistent. Dakle, siguran sam da mi tu imamo prednost zato što ovaj zna čovek... Šta ako je Ognjen ubačen? Kao... Pa naravno da je Kari znao to 2013. Dakle, Ognjen Stojaković, naš pomoćni trener i trener Kanade, Jordi Fernandez, su 6 godina bili rame uz rame u stručnom štabu timu Denver. S tim što je Ognjen bio i pre Majka Melona i pre Jokića, mnogi su mislili kao sad je Jokić došao pa su pronašli nekog Srbina da bi on tu bio kao neka veza, da bi ne znam šta povezao. Ne. Dakle, on je čovjek koji je u Denveru punih 10 godina i u periodu kada je Denver, dakle, bio kante ekipa, pa su onda gradili šta su gradili kad je Jokić izabran na draftu 2015. I za mene je on u ovom trenutku čovjek koji zna tajne, čovjek koji poznaje igrače, ali pre svega zna trenera i njegov način rada, zato što je ovaj učio kako igra Denver. Zajedno su učili, dakle, sa Majkom Malonom, stvarili taj tim. Jordi je prešao u Sacramento prošle godine, pronaći ću, mislim da ne grešim. Jordi je prešao u Sacramento, da, 2022. godine i sada je tamo takođe pomoćnik. Tako da, eto, to je ta veza koja za mene jako, jako značajna. I moram vam reći da zaista imam puno poverenje u Ognjena Stojakovića, čovjeka ne znam, nisam ga mnogo puta slušao, ali znam da je odavde, dakle jednostavno je naš, radio koliko znam sa klincima Crvene zvezde ili sa klincima FNP-a,
sa klincem FNP-a. I to u periodu pre nego što je FNP i Zvezda se povezali. Ali otišao je rano, otišao je mlad i, kažem još jednom, donosi taj, da kažem, NBA šmek ipak u naš stručni štab koji Kuzma, kada pogledamo naš stručni štab, svaka čast Neš, stručni štab, sve ove, svaka čast Neš Iliću, svaka čast Kariju Pešiću, svaka čast Marku Marinoviću. Neša je to glavni, pustio je. Neš i Stefanoviću. Kakve oni vezi imaju sa Amerikom? Ne, naravno. Nikakve naravno, niti naravno. Sa tim stilom košake. Vidi, ima jedna interesantna anegdota. Marina Maljković okuplja stručni štab. I nekako su nam se putovi poklopili, pričali smo na tu temu. I ja sticam okolosti, znam Džangerovog druga, Bojana Jankovića, momka koji je otišao i bio igrao u toj generaciji, otišao za Ameriku i tamo se profilisao kao trener u ženskoj košarci. I stidljivo je on to mene pitao da ja vidim, ja pogledam reference i stvarno čovjek radio na nekim dobrim univerzitetima sa dobrim košarkašicama i sve to. I pričam sa Marinom, ja kažem, koga si mislila za pomoć? I ona mi da, jedno, tri, četiri, poprilično, dobro, ja radio u Mađarskoj, ja radio ovde, ja ne znam gde su radili. Ja kažem, što ne uzmeš Bojana Jankovića? I ona kaže, što? Ja kažem, samo iz jednog razloga. Doneće ti nešto što nisi videla. Jel' tako? Znači, svi ovi znaju sve, svi znamo, svi prate. Doneće ti neku vežbu, doneće ti neku akciju, doneće ti neku ideju. Bojan je postao član stručnog štaba i osvojio sve sa Marinom što je mogla da se osvoji. Eto, tako nešto, znači, nije se pojavio tamo i bio tamo zato što je predlog da stoji tamo, nego zato što je sigurno doneo neku novinu, a upravo tome služe igrači i treneri koji dolaze iz Amerike. U prevodu Kuzma hoće da kaže da je on ključni razlog zbog uspeha reprezentacije Srbije u košarci ženskoj u poslednjih 5-6 godina. Samo da to... Ovo, samo sa malo da... okoliša. Ali svi znamo. Da, svi jasno, možemo da jasno, zaključimo. Jasno. Sam se zaključak nameće. Da, nego kako... Sećam se kad sam razgovarao sa Ognjenom Stojković, kažem, uđi bro, taj stručni štab. I onda zovem Karija i kažem, Kari, Ognjen. I eto, isto ponovi se. A priča nam malo o njemu, znaš ga iz te Colorado priče? Znam ga, da, bio nam je domaćin i bio super nas proveo. Kakav je tip? On je genijalac, proveo nas kroz ovaj... Komunicirali smo mi i ranije kada je to sve krenulo i dao mi neke, naravno, uputstva. I mislim da jedan od... Hajde pojasni ljudima zašto sad imamo 4000 ljudi u live-u, šta se desilo, pa si bio u Coloradu, bili ste u Denveru. Jedna najlepših akcija Saveza 2017. godine, okupljenje 20 najtalentovanijih, malo je to sad teško konstatovati baš da li je bilo tako, u svakom slučaju 20 izuzetno dobrih košarkaša koji su studirali. Od 124 koliko je bilo registrovano tada u Americi, ja sam se pozabavio time jer je negde krenula ideja odatle, podržao Sale Đorđević i napravili smo jednu dobru priču da krenemo sa okupljenjem momaka za koje sam mislio da ih okupimo u Srbiji. Onda je Sale predložio i rekao, a što to ne je bilo u Americi? Što nam nije nikako palo na pamet. Ja sam želeo više da okupim moje momke pred univerzijadu da imamo da proberemo što imamo, ali onda u to Americi je zvučalo još bolje. I onda smo krenuli da radimo to. Bio sam zadužen za selekciju igrača i selektirao ih na osnovu učinka. To mi je bilo prvo. Jačine fakulteta i sad je moglo se desiti. 25 poena u NCAA 2 ili 7 poena nekom ultra univerzitetu na UCLA, 7 poena za 4 minuta, 7 minuta i tako smo, i naravno nisu svi mogli da se odazovu i sve to, i mi ih okupimo 20. I bilo je zaista divno. Koliko je bilo u kombinaciji? 20, pa bilo je 30-ak i nešto imena, da. Ali smo na kraju sveli, neki nisu mogli, neki su već doputovali u Beogradu, u svakom slučaju. I vi ste njih zvali, tako, dakle, štali ste im? Sve sam kontaktirao, da, sve je popisao, dakle sleću, dokle, gde presedaju, kako, nevjerojatno, mislim, akcija. Plaća savjez? Savjez plaća. Bog te mazu, to je bila ozbiljna cifra. Ne bi verovao koliko košta. Pa mogu da pretpostavim. Pa ne možeš. Pa, zašto bi ja... Sad, zato što bi ja... Kažem sad u dolar. Hoću. Kaži mi otprilike. Koliko je cela akcija košta? 14.000 dolara. 20. Pa kažem. Ja bih potrošio svaki put 20.000 dolara da okupim 20 ljudi u Americi, da mi sve bude tamo potaman i da mi treniramo tamo i praviš kamp Srba u Americi. Od tih 20, koja su imena koje su poznatije? Ej, stao mi mozak, viđao sam sa imenima neviđeno loš. Saša Stefanović je došao tamo. Tako je. Mali Radičević, ja mislim, nije Radičević. Playmaker Partizana, pre nego što je otišao na koleđ. Detet kojim su prognozirali zaista jednu onako dobru karijeru. Anđušićev brat, Rebračin sin. I to ne znaš što je Rebračin sin, samo po tome šta je radio. Topalović, Nikola Topalović, pa... Ma mislim,
Imam ja spisak, ako nekog bude zanimalo, možemo napravimo, jer ima i zapisa tu, nije baš to neka tajna. U i Saša slučaju. Stefanović nam je u podcastu rekao da je to jedan od najlepših momenata u karijeri. Tako, i oni su ostali. Mnogi od njih nisu ni govorili srpski, je li tako? Ne, samo on. Sebastian Skoko. Tu mi je strašno mi je krivo za tog klinca. Sebastian Skoko je crn. Sin Dragana Skoka. Priča, Bavanište im je selo. Nemaju familiju po maminoj strani. Stalno su tamo i najveće doživljaje su im u Srbiji. I genijalno je bilo kad je on došao, kada Zoka Todorović, trener, viče, ajmo svi na skok! A on se uvek ovako okrene, misli da ga zove. Skoko se preziva. Tako da, primjer, on nije prošao, a bio je neviđeno dobar u tome na denu. Igrali smo neke utakmice revijalne i sve to lepo prošlo. Što smo prošli i pričamo? Ognjena Stojaković. I naravno, onda kreće malo komunikacija da znaju ovi iz Denvera, iz crkve, da odemo da posetimo njih, da posetimo neku našu dijasporu. Da, i Ognjen Stojaković, naravno, kontaktiramo ga danas u gosti i on nas ugošćuje u sali Denvera, provodi nas, pokazuje nam ovo, pokazuje nam, ulazimo u slačionicu, znaš, nije to baš bilo, svaki dan ti se dešava. Tako da, puno lepih nekih momenata i proveli smo to vreme zajedno, zadržali se u centru Denvera, tamo se slikali, zezali, družili. Još i malo Ognjenu, tipa, to... on je tada pokazao kada si vidio neke njegove, jesi uspeo da vidiš kako trenerski radi neke stvari? Neke... Ne, to je pauza. To je pauza. Aha. Završeno je već sve, znaš. Tako da nismo imali prilike da se bavimo treningom i bilo čim, ali kažem ti, čovjek koji zna, i kažem ti, komunicirali. E da, tu mi je pomogao. Tu je on neko koji otvorio oči, skretao nam pažnju na pravila, jer je moglo vrlo lako da se desi da ne objašnjam šta je moglo da se desi, nego šta je bilo najpametnije. Najpametnije je bilo da svi ti dresovi koje smo poslali, sve patike koje smo ponili, sve što smo ponili, mogu da budu samo od saveza. Ne mogu da budu od privatnog lica. Zato što gube stipendije. Tu je još jedno 20 oma. Ko je? U Robi? Ma to je sve od pika, nije to bilo. A znaš kakav osjećaj kad su se slikali u dresovima? Zoka Todorović je rekao u jednom trenutku, pa kaže, ja ne bi išao kući kad bi radio ovako u Srbiji. Znači, ovi momci nisu ali da odu. Oni su zaista pokazali jednu veliko poštovanje toga što smo uradili za njih, jer su se osetili prvi put i verovatno jedini put mnogi od njih kao delom reprezentacije Srbije. Epilog, ako nekog zanima, je bio taj da sam ja zaista onako prijateljski, nikad nisam imao nikakve ambicije da nekom kažem šta mora, niti sam imao tu poziciju, niti me to uopšte zanima u životu, ali sam zamolio Zoku da bez obzira što možda to ne bi bila reprezentacija za prvo mesto, da pozove makar 10, ako ne i svih 12, igrača, znajući probleme sa kojima se suočava univerzitetska reprezentacija. Znaš koji je osnovni problem? Koji? Univerzitetske reprezentacije. Ne postoji osiguranje. Ti ideš na amatersko takmičenje. Ne postoji osiguranje. Povrediš li se, ode sezona. Dakle, mnogo igrača je stvarno bilo u strahu da se ne povredi. I kažem, Zoko, uzmi ovih 12, peške će doći ako treba na tvoje pripreme i sve to. Zoka kaže, ne mogu, nije konkurentno, ja to razumijem sa trenerske pozicije. I kažem, dobro, onda ćeš mi se javiti u tom i tom periodu i dobit ćeš 15 otkaza. I Zoka zove, ja sam zaboravio za to, Zoka zove i kaže, samo ti čestitam, 100% pogodak. Dobio je 15 otkaza za momke za koje zaista mislio će se pojaviti. Ali mi ne možemo shvatiti taj problem da mogućnost povrede njemu gasi ugovor. Tako. A ovi momci su već licencirani za to takmičenje. Nemaju nikakav odnos prema tome. Oni žele se pojave tamo gde se pojavljaju svi univerziteti. Mi smo ipak slali profesionalni igrači, tako da se ne lažemo, koji dobiju neki indeks pa se pojave tamo. Ovo su legitimni i pritom igrali bi protiv svojih vršnjaka iz svih tih dominikanskih republika, čuda, sve su to igrači koji su na univerzitetima u Americi, tako, nisu to neki tamo koji se studiraju. Bilo ih je 1, 2, 3, ne više, ali mi je žao što nisu otišli svi i naravno da mi je užasno žao da kad znaš tu cenu koliko košta, nije koštalo više od toga, da to nije rađeno svake godine. Znaš koliko je to smešan trošak? U prevodu hoćeš da kažeš da sad ima puno pare, jel? Ne, ali za to možda se nađe, mislim da je bio pun pogodak da se nalazilo svake godine. To je jednom urađeno 2017. Nikog više nije mrzlo da se bavi time, verovatno, da se bakće ko ja i otišlo tako. 20... Ali bilo je lepo i ponosan sam na to i drago mi je kad vidim te momke i viđem ih
ovaj, srećeš ih po ulici. Srećem ih, tako sam, borio sam da ih slikam. 26.184 Saba, dakle idemo ka 26.184. Kažem ti, pa ljudi, treba da ih govorimo, ono što su nam rekli da treba da ih pozivamo, stvarno treba da ih pozivamo. Dakle, ajde da stignemo do 26.000. Ovo je nemoguće. I da obaramo sve rekao. Kako je 26.184? Pa bilo 25 i nešto danas. Pa to ti kažeš. Koliko sam ti jutros poslao? Nemam pojma. 25.900 i nešto. Ma nije. Kako ne? Znaš koliko je bilo jutros? 25.900 i nešto. To si mi poslao. Ne znam koliko je bilo. I kad dođemo do 1500 lajkova, 1500 lajkova, 25.942. Kažem ti. Ma ljudi, samo treba podsjetiš da kliknu na subscribe i cepaju. Dobro, Kuzma, sad ti možeš malo da se opustiš, da gledaš ta Instagrama, ja ću Nisam da... još završio onom projektu. Kako bi trebalo da bude svaki godin. Iz februara 98. Dakle, što se tiče Jordija Fernandesa, dakle, jedan od mnogobrojnih španskih trenera koji vode evropske timove, svetske timove, dakle, španski stručnici su sada svuda. I znamo da je to jednostavno neki novi trend zato što veruju njihovoj školi košarke, njihovom viđenju košarke, pre svega zbog uspeha koji imaju u svim selekcijama i pre svega u seniorskoj i muškoj i ženskoj. Tako da ono o čemu sam govorio ranije, Jordi Fernandez je selektor muške kanadske reprezentacije, a selektor ženske košarkaške reprezentacije je takođe Španac, ne mogu se setim koje mu ime. Inače, ako vas zanima, završio univerzitet u Barceloni i otišao sa 20 i kusur godina je otišao u Ameriku i tamo postao trener i vodi Kanadu od nedavno. Što se tiče igrača, moram da krenemo od Shai Gilgeous-Alexandra, koji je, kažem još jednom za mene, šta je? Nikad neću izgovoriti. SGA, tako mu je ovaj, ono. On je momak koji ima samo 25 godina. Ponovo se vraćam na to da su ga Clippersi draftovali i da Miloš Todosić kada je otišao u ligu da je rekao ovaj mali će biti neviđen igrač. Studirao je jednu sezonu na Kentuckyu, igrao kod trenera Johna Calipari-a i jednostavno u Oklahoma City Thunder ekipi je pronašao sebe, uklopio se u taj mladi tim koji zaista igra fantastično. Bio All-Star prošle godine, na tom All-Staru je bio i Ognjen Stojaković o kojem pričamo, dakle zna te ljude. Bio naravno kao pomoćnik Majka Melona i na ovom prvenstvu Shai izgleda zaista fenomenalno, dakle ovo što Kuzma kaže ne skreće je pažnju uopšte na sebe ničim osim igrom, a to izgleda ovako u proseku, 25 poena u proseku po čemu je treći na turniru, 7,2 skoka i 5 asistencija, on je ubacivao protiv svih je ubacivao veliki broj poena osim protiv Libana kada nije mnogo igrao i tada je dao 12, 27 protiv Francuske, on je pobedio 30 razlike, 27 protiv Letonije, 23 protiv Brazila, 30 protiv Španije i 31 protiv Slovenije, što znači da igra ovaj, sve bolje i bolje. On šutira slobodno bacanje 48 od 54. Kada čuješ ovo, Kuzma, da li i dalje misliš da ga treba seći? Ne, njega, ne, za njega nisam rekao. Da, rekao sam da gađamo drugi Aleksandar. Da, ne njega, ako možemo da biramo. Ali kada si agresivan kao Aleksandar, mora budeš agresivan, onakav, mora budeš agresivan. To se podrazumeva. Mora budeš agresivan i moramo agresivni apsolutno na svima, ali ne u onim falovima kada ne moramo, ne u onim falovima kad smo u bonusu. Isprtiti, pokušati da se odbrani, nije baš sad da sve pogodio. Ali zaista izuzetan igrač jer je tih. Da. I uopšte nešto, gledaš ga, on kao daje, ne daje, od jednom 30. To je ta tajna koju očigledno ima. Njegov napredak je takav da je recimo u toj ruki sezoni bio u drugom timu rukija, a sada je ove prošle sezone bio u najboljem timu, odnosno najbolje petorci NBA ligi. Idemo do Luquenza Dorta, za koga mislim da će biti ključni igrač Kanade u meču protiv nas, u smislu da će čuvati Bogdana Bogdanović. Fizički je neverovatno dominantan, dakle ovaj čovjek koji je godinu dana mlađi od Shai Gilgeous-Alexandra igra sa njima u Oklahoma City Thunder ekipi i to treba apostrofirati, njih dvojica su tandem koji nosi Oklahoma između ostalog do ovih dobrih rezultata. Kada je došao u NBA ligu, gde inače nije draftovan, odmah je preoblačen u Oklahoma City Blue i onda mu se otvorilo u onoj korona sezoni, mu se otvorilo da ima ovaj malo više prostora i sledeće 2021. se baš istakao, sećate se njegovog čuvanja Jamesa Hardena, trojki koje je davao u serijama, kažem, neverovatno snažan igrač koji na 193 centimetra ima 100 kilograma i on na ovom turniru, vidim da je neka praksa ili ispadaju odbrane, ali vidim da je ideja da njega puštaju da šutira pre Shaja, pre Nikila Aleksandra Vokera, čak i pre Olinika. On trojke za sada na turniru šutira 7 od 21, dakle nije to sad ništa spektakularno,
a kažem u odbrani je zaista sjajan, nije imao ni jednu, ne znam kakvu napadačku partiju, u Brazilu je dao 17 poena i bio je povređen na početku turnira i zato je propustio neke mečeve. Kuzma, znaš ko je Luquens Dor, da te pitam nešto, pošto nemaš pojma. Da, da, ovo što je ušao danas, zagledao sam ga danas. Si ga vidio kakva je sila? Dobar, jeste, jeste, sila, baš sila. Ne deluje on nešto ovako, ovaj, kad ga vidiš na prvi pogled, međutim, izuzetno je jak, stamen. I, stamenko. I, ali ipak taj drugi je šalon koji ulazi sa klupe, ima, ima tu dosta promaje i to treba da koristimo i treba da znamo i to. Dolazimo do igrača koji je za mene najveći problem, a zove se RJ Barrett, zato što je neverovatno brz i zato što do sada na turniru nije odigrao ništa što je trebalo da odigra. Danas je protiv Slovenije dao 24 poena, ali ima šut iz igre 9 od 22. On trojku pripaljuje, znači kao ni Servidis iz Litvanije, čim dobije loptu, a na tri je odmah cepa. 1 od 6 danas za 3, 1 od 7 protiv Francuske za 3, 1 od 4 protiv Brazila, 2 od 6 protiv Španije. Dakle, on čovjek šutira i ne pita. Slobodno bacanje šutira 10 od 17. Ključni moment. Dakle, treba njega rokati zato što očigledno neki problem postoji. Ali plašim ga se zato što je neverovatno brz i ako akcenat bude na šaju, mislim da se tu otvara za njega. Moramo da pazimo RJ Barretta u kontri zato što on... Mora, da, da, pa zašto im je kontra izuzetno tako? A pritom on uopšte se nešto mnogo nejaka u odbrani i prvi strčao u kontru, ima neverovatan odraz, danas ima ono zakucavanje kada ga je udario Nikolić i sve snage, a on je to izdržao i zakucao i to je bio potez utakmice. Je si vidio nešto, Kuzma, kod RJ Barretta koje što bi trebalo da plaši? Ne, ne, upravo to, ovaj, vidi, ne deluje mi da će on pogađati u većim procentima. Da. Da hoće uzima, da uzima šutove, nek uzima, to uopšte nije problem. Ali ovo, kad trči kontru, kad krene na ulaz, kad si u bonusu, kad ti treba odbrana, ne dozvoljavati mu da te dvojke, da se hrani tim zakucavanjima. Snažan je, brz je, ali ajde reagujem. Znaš ka, po čemu možeš da znaš RJ Barretta pre nego što si gledao u Kanadi, da kada smo gledali one, ti si mi to pokazio na Instagramu, onaj glupi, gluplji Dumb and Dumber, RJ, odnosno Ja Morant i Zion Williamson, koji je obojica prave sranje, on je tada bio treći pik na draftu i bili su ga Nixi i ispostavilo se da je da, ovaj, da jedini koji ima da. Smisla. Da, on igra u Nixima, zaista, da, da. I zaista on u Nixima sa Brunsonom ove sezone napravio čudo time što su se plasirali u playoff, koliko toliko namučili Miami, koji se ispostavio da je najbolji tim na istoku. Tako da što se tiče RJ Barretta, kažem, treba obratiti pažnju na njega, zato što se uvijek čeka ta neka njegova partija gde će da briljira i gde će da preuzme malo više odgovornosti u odnosu na Šaja. Dolazimo do igrača za koga takođe mislim da je neviđeno bitan, a to je Kelly Olynyk. Šta god da ikada ispričamo o Kelly Olyniku, on će meni uvijek ostati u sećanju, ne znam da li si video kako je polomio, kako je izvukao rame Kevinu Lavu, zato što je neviđeno prljav. Dakle, on je igrač koji mu je ovako zaključio ruku i povukao ga i izvukao mu rame i šta god da uradi u karijeri, meni će to ostati kao... Če on čuvati Milutinov? Pa ne verujem da će ga... Pa moguće da hoće, da sad kad kažeš. Pa, on ima 211 cm, a uopšte ne deluje kao da ima 211 cm. I uglavnom voli da igra s polja. Izvlačit će Milutinova, to znam da će, ako njega Milutinov čuva, da će izvlačiti možda pogodi trojke čak i u tranziciji, kada onako naskoči. A pogađa trojke. Pogađa i to ih pogađa bez koske. Sad ćemo da vidimo kako ih šutira. Dakle, mislim, evo sad ćemo da vidimo, mislim da ima čak bolji procenat nego RJ Barrett. Da, Barretta nije teško ovo što je pročito. 8 od 22. Neka šutira. Neka izvuče Milutinova. Slobodno bacanje 17 od 19. Neka izvuče Milutinova. Kelly Olynyk je neko koji je igrao u Bostonu, tada je izvukao rame Kevinu Lavu, pa je igrao 4 godine u Miami. Tu je bilo nekih problema, nešto jedno vreme nije igrao, nešto se dešavalo. I od pre dve sezone je u Utah Jazz, momak koji je studirao na Univerzitetu Gonzaga, koji je studirao i Filip Petrušev. I kažem, najbitniji igrač u smislu da je on jedini koji ima iskustvo nastupa u Kanadi od ranije. On ima 32 godine, on je kapitan ove ekipe i kažem, svi ga gledaju kao boga, mislim da je to njihov adut, zato što jednostavno znaju hijerarhijski, dakle ovaj mali Šaj je neko koga pustiš i možda igra. Koje NBA ime kao recimo RJ Barrett i ovi koji su mlađi od njega. Ali dopada mi se taj odnos koji ima prema reprezentaciji, zato što sam ga prenosio i kada su bile neke kvalifikacijne utakmice koje nisu bitne, dakle uvek se odazivao, uvek je bio tu i kažem, žao mi je što taj neki Kelly Olynyk, ne znam koje je njegovo poreklo, ali verovatno neka Ukrajina, neka Poljska, ali ima, kažem, tako jednostavno prema reprezentaciji roka i ništa me ne zanima. Sad sam pronašao podatak, zaradio je u karijeri preko 80 miliona dolara i kažem, ne interesuje ga ništa kada trener zove nacionalnog tima,
on je tu prvi. Jako lep odnos. Dolazimo do Dwighta Powella koji igra zajedno sa Lukom Dončićem u Dallasu i tamo je već 10 godina, jako ga je birao Charlotte. Kako ti se čini on? Mislim da će on da čuva Milutinova i da će Milutinov da čuva njega, potpuno drugačiji, nevjerojatno fizički spreman, ali ono što me plaši to je da će vjerojatno Jović ili neko od ovih mlađih na četvorci da čuva Olinika. Pa dobro, neće biti pun reket, neće obojica biti u reketu. Ako budu forsirali da je da pokušaju da okrenu, moramo da reagujemo. Mislim, ako su i ne mogu ni oni da smisle nešto što ne vežbaju, znaš, ne može to sad ad hoc da se da se igra a bez prethodnog vežbanja. Ajde vidimo kako će oni reagovati i da vidimo gde su naše prednosti u tome. Bude li Olinik na Joviću, mislim da je Jović brži, mislim da je i Petrušev brži. Deluju mi da mogu da odradimo dobar posao sa linije za tri, a da možemo da napadnemo reket nekim direktnim prodorom. Ajde vidimo kako će to izgledati. Nisam se toliko bavio odnosom ko bi sad mogao na koga, da. Koliko sam gledao utakmicu u toj večera danas da bi samo steku utisak o kome se radi. Dwight Powell je neko kome će biti bacan i Eliupovi, mora to Milutinu da seče, moramo da budemo spremni na tu opciju, dakle on hvata loptu gore na vrhu table. Dolazimo do Dilona Brooksa i ja moram zaista da kažem sada, ovo će posle biti jao Luka Bucks uzeli nešto šta, u kombinaciji prljavštine Dilona Brooksa, Kelly Olinik i sudija, naši moraju da paze da ne uđu u nervozu. Dakle, prilično su emotivni sada kada se desilo ovo sa Borišom, ako bude prljavih udaraca, mislim da će biti možda neke reakcije. Dakle, Brooks, Olinik i sudije. To je trougao koji je mnogo zajeban. Jer sudije ove nešto ne vide, ovo obojice su namazani, ovo je provocira. Da. Ako mi krenemo sa našom igrom, vidjet ćeš. Pazi šta ti kažem. Brooks postavlja nogu kada dobro, danas je izašao, danas je nešto pričao nekome, pa su ga izbacili, nek postavlja noge, vidjet ćemo reakciju sudija. Mi ne treba nasedamo na to, ne treba reagujemo na, ako se tako nešto desi, ne treba ni da prejudiciramo šta će bude, ali ajde mi da uđemo u utakmicu spremni da se potučemo u pravnom smislu reči. Nikola Aleksandar Voker je košarkaš koji je vrlo opasan u šutu, uglavnom je taj spot-up šuter i bio odličan na Virginia Tech univerzitetu i odigrao je nekoliko dobrih sezona u New Orleans Pelicansu, trenutno je u Minnesota i videli ste kako će oškari, dakle jedan od tih koji čeka loptu, podiže nekim čudnom tehnikom, da pazimo da nam ne pogađa trojke iz ćoška. E sada dolazimo do ovih igrača koji su, čekaj da im samo Nikola Aleksandar Voker, kakav ima procenat šuta za 3, on Kuzma ima za 3 poena, 17-42, što znači da šutira mnogo. 42 trojke, igrač koji ulazi sa klup. Dakle, veruju njemu, veruju taj njegov šut, imaju akcije za njega. E sada, Kuzma, dolazimo do ovog dela gde možeš i ti da se uključiš konačno. Imamo tih nekoliko igrača koji imaju ogromno evropsko iskustvo. Melvin Edgem, Treble Haynes, Kyle Alexander. Ja ih ne vidio danas, ali igraju oni uopšte? Igraju Melvin Edgem danas, a Kyle Alexander igra. On je ovaj što igrao u Valenciji, da. Sad prešao kod... sad je u Hapoel Tel Avivu. Dakle, koliko oni mogu sad da imaju bitniju ulogu zato što se ipak igra protiv jedne evropske selekcije koja igra evropski stil košarke. Kad igraš protiv Slovenije, Slovenija igra u njihovom ritmu. Juri, trči, Dončić, pa, NBA i ostalo. Pa vidjet ćemo, znaš, zavisi u kom su ritmu trenirali generalno. Da li su se Evropljani prilagođavali tom kanadskom, što je vrlo verovatno jer su ipak veće zvezde iz NBA ili se nešto kombinovalo. U svakom slučaju i oni imaju neko saznanje o našim igračima protiv kojih su ovi momci igrali, tako da su i oni malo podrobnije analizirali nas, ali nisam ih video u velikim minutima. Gledali smo ih u Evropi, nisu se snalazili, nisu to igrači koje smo zapamtili kao bez ovih Euroliga ili Eurocup ne postoji. Dobro, Edgem je, baš ima iskustvo i meni se on dopadao u smislu. Ali nije igrao ništa spektakularno, da ćeš kažeš da ga izvojiš kao nekog stranca koji je doneo nešto. Nije. On ali mislim da znaju svoju ulogu u timu, da im odgovara to ulogu da su u timu, da, ali... Kada daš Treble Haynesu da bude vodeći igrač budućnosti, završi se onako kako smo ga gledali, tako, ja i tako. Ti... Ok, sad ima neku ulogu, ali ne bih strepeo tako. Od njih, govorimo sad o napadu. Tako. Defanzivno će nam biti teško protiv bilo koga. Dakle, bilo koji od tih igrača, oni su prilično dobri u igri 1-1, prema tome neće biti lako svakako, ali ne strepim od njih u nekom napadu koji će sada bude lucidniji kada su oni na parketu. Da. Dobro, lagano ćemo da privodimo ovaj podcast kraju, imamo da odradimo još jedan free bet i gledat ćemo da trajamo oko 2 sata. Kuzma, ali imaš još nešto da dodaš a da nećemo pričati sutra, dakle ajde da se oprostimo još jednom od Letonije i od Slovenije, dakle male zemlje sa malim brojem stanovnika, ovi timski Dončić, ovo, gledat ćemo ih od 5. do 8. mesta, ali da li misliš da recimo je ovo za Sloveniju i za Dončića
neuspeh. Jeste. Mislim da su gađali više. Da. Mislim da su oni preželjkivali više zbog ipak Dončića koji je alfa i omegove reprezentacije. Drugi tim danas je imao preveliku želju i dovoljno veliki kvalitet, ali nedostaje ta neka ipak sigurnija igra. Možda im nedostaje taj Porzingis. Pitanje je kako bi Jeleton igrala i s njim. To bi bio veliki broj lopti na njega, tako da je teško reći da li bi oni uspeli više ili manje. I mi u krajnjem slučaju smo igrali s Jokićem na evropskom, pa evo gde smo sad na svetskom, koje bi trebalo kao da je teže, a nije. Realno, evropsko prvenstvo je i dalje teže se prolazi. Ali ovaj, ne verujem u taj princip jedan čovek i može sve da funkcioniše. Zato što je i on danas preveliki broj lopti potrošio ili promašio ili dao, potpuno svejedno, ali mnogo je lopta bila kod njega da bi se pobedila jedna ovaj, ekipa koja ipak igra potpuno koncepcijski drugačije. Opet imaju jednu zvezdu koja to zna da iznese, a ovi svi rade svoj posao, kao kažeš, imaju svoju ulogu i ti kažeš da tog veruju u njegov šut, pa on čovjek puni pali kad god ušao, potpuno nevežan. I svi znaju šta se dešava, nema tu nekog iznenađenja. Žao mi što Slovenci nisu prošli sa aspekta simpatija, drago mi je što nisu prošli jer smo se direktno plasirali na, ovaj, na olimpijske igre, nemam šta da krijem, tu sad nešto preterano, bio bi veoma neizvesan meč Srbija-Slovenija, ubeđen sam, i, ovaj, i zašto strepeti, nismo uticali ni na šta, ni na koji način, na ovo jednostavno bolje je pobedio i to je to. Miki, hvala na donaciji, slažem se sa tobom. Sada je vreme da, kažem, privodimo kraju i da odgovorimo na nekoliko vaših pitanja. Nemojte da zamerite, zato što ipak imamo 3.500 ljudi u live-u, pa je teško da sve ispratimo, ali evo sada se okrećemo pitanjima. Evo, pitanje za Kuzmu. Koliko je bitna tradicija u ovakvim mečima, imajući u vidu da njih niđe nije bilo do sada? Novi igrači nemaju nikakvo osjećanje o svemu tome. Oni su sada tu. NBA je ušla na velika vrata pre koliko godina i oni su tek sad po prvi put na jednom ovakvom uspehu blizu jedne od medalja, o čemu su sanjali, sastavljeni su od zaista dobrih igrača i veruju da mogu do kraja. I mislim da oni negde već zamišljaju taj susret sa Amerikancima, jer mislim da im je to bio glavni izazov, ali naleteće na, eto, ako nalete na nas raspoložene, neće biti lako. Mislim da možemo da pobedimo, mislim da nisu toliko strašni, ali moramo da odigramo ponovo jednu dobru utakmicu u mnogo segmenata, baš kao što je bilo protiv Litvanije. Da li možemo to postignemo? Ja sam duboko ubeđen da možemo. Mislim da još ima igrača koji nisu ni deo svog potencijala ostvarili, možda oni bljesnu, tako da imamo te rezerve ko šta kako može da uradi, a mislim da smo u glavama rasterećeni bilo čega, jer smo već, ako smo svi pričali i svi konstatovali da je to najveći razlog odlaska, sve ostalo je samo bonus, ajde da verujemo da su i oni takvi, da imaju takav pristup i da ćemo doći do nekog bonusa. Kad smo već kod toga, što se tiče olimpijskih igara, Kuzma, ćemo da obećamo ljudima da ćemo sledeće godine da radimo olimpijske igre. Radimo, idemo u Pariz, to ti nisam rekao. Dva put dnevno. Kaže Siniša Pavić, Luka na prevesi vanzemaljice od Kanade, dobijemo ih 20 razlike. Eto. Verujem ti. Dobro. Imaju oni još dobrih igrača, na primjer nisu došli Pengos i Marej, da, Pengos bi dao taj evropski šmek, a Marej, kažem, ne znam kako bi se uklopio. Opet pričamo, da, jako je teško to da znam. Tako je. Vidjet ćemo jednom prilikom, vjerojatno će on biti u sastavu, pa ćemo moći napravimo poređenje. Ima dobrih pitanja i idemo dalje sa time. Pitanje je, da li ste osim brzog preuzimanja igre 1 na 1 videli još nešto što Kanada može da ponudi, jer mi deluje kao lošija verzija Amerike? Pa pazi, oni imaju te evropski šmek igrači koji mešavina su. Mešavina su, imaju evropskog trenera i imaju igrače koji igraju u Evropi. Ovi su skroz klot da trče non stop. Tako da mislim da taktički su možda čak malo i potkovaniji i ajde da kažem ovako, disciplinovaniji, ali mi deluju da igraju racionalnije. Pa da, ali vidi, na postavku zone koja je sad samo fora, jer više ne mogu da stignu na drugi način, oni potpuno nemaju ideju šta treba da urade. Ni blizu bilo kakve reakcije. Vidim da nije ni usledio neki timeout koji je to promenio, tako da to taktički mi ne deluje. Deluje mi da jesu bleda kopija, ali bleda kopija onoga što u čemu su dobri. Možda nisu Amerikanci, ali ne izgledaju uopšte loše. Da li ima tu malo manje tih igrača koji sami mogu da reše utakmicu, ali tako deluju.
nema tu baš mnogo akcije i mnogo kretnji iz kojih se neko oslobađa i kao sad traži neku posebnu kretnju. Mi kad gledamo Bogdana koji se lepo oslobodi, dobio pas u ćošak i šutne, nisam to primetio u igri Kanade. Oni svi zavrte, neko izađe, malo jedan na jedan, pas na stranu, ovaj opali, visoki šut imaju, brzo šutiraju, uzdaju se u to, ne u neku preterano ludačku taktiku, ali idu na varijantu da će opaliti 30 puta više od nas i samim tim kad neko šutne 30 puta veće šanse da i pogodi malo više puta, što u zbirnom rezultatu daje određenu prednost. Znači veterana na ovakvim utakmicama, prednosti i mane. Koliko... Veterana? Da. Ko je veteran? Pa mislim na Bogija, Jovića, Milutinova i na te iskusni igrače u smislu veterana, zato što imaju nastupe na svetskim prvenstvima, igrali su u završnicama velikih takmičenja, ovi ljudi tamo nisu. To će doneti, donosi jednu sigurnost i donosi jedan dobar osjećaj, ali u nekim odnosima jedan-jedan. Ne može da kompenzuju dva igrača sve što će ekipa da uradi. Dakle, mislim da Bogdan i svi ti momci koji su već igrali, pa čak i u Euroligi, negde mi je to ozbiljno kvalitetno takmičenje kad se dođe na Final Four, imaju to iskustvo i moraju da prenesu ostalima. I moraju svi da znaju šta se radi. I moraju da veruju u Bogdanu, moraju veruju u Milutinu, moraju veruju, nekom moraju da se veruju, moraju veruju prvo selektoru. I svi moraju da veruju da mi možemo da pobedimo. Da izđu na teren sa idejom da možemo da pobedimo. Kažem, budu li otišli u slačionicu i rekli da su uradili sve što smo mogli i mi konstatujemo to, niko neće žaliti. Evo ti pitanje, da li Kuzma ikad misli da nekoga ne možemo da pobedimo? Ne. Ili misliš generalno da se više pitamo u ovom meču sutra? Da više zavisi od nas? Ritam utakmice u kojoj će biti. Zavisi od nas. Taktički mi ti koji ćemo diktirati nakon što se vidu Litvani. Tako je, nadam se da hoćemo. Nadam se da ćemo. Ali pazi, u svu destrukciju igre, ne da igramo lepo, ne da mi pamtimo tu utakmicu. Ako treba da igramo sa 11 igrača po 4 faula, to je 44 faula i da jednostavno ne gledamo košarku. A šta treba da menjamo značajnije u odnosu na igru protiv Litvanije? U smislu da ih ubacimo na... Dakle, Litvanija protiv Amerike igrala u njihovom stilu trči, roka tako i trojke i dali, sve. Vidi, tako su i dali 39 poena za jednu četvrtinu. Što nama ne dadaše 39 poena za jednu četvrtinu? Jer nije bilo te brze igre. Jer su oni ušli u ritam koji im odgovara. Litvanci vole da igraju puni pali i jedni i drugi. Ako mi usporimo Kanadu, a mislim da možemo lakše da je usporimo nego Amerikance, jer ipak ima tih igrača koji su sad po navici u Evropi igraju, ne igraju podjednako brzo. Koji su konkretno načini za usporavanje, osim ono standardno, dakle, sečeš faulovima, igraš pozicijni napad, ne seljaš u ovome, šta, kako još usporavaš ekipu, kako usporavaš igrače? Pa to je osnovno, mora trčimo brže od njih. Moramo da trčimo, ne smemo dozvoljimo da nam razvijaju na kontru. Video si kada zgrabi taj kojeg si spomenuo, koji istrčava prvu kontru, on ima dva koraka i jedna pola. Ej, on izbaci loptu i on je već na pola. Majstore, prvi koji je do ulazi u kontakt, ne u kontakt da ukliza, nego ulazi u kontakt da pokuša da ga isprati. Ako može da ga isprati, isprati. Ako ne, bolje da nemaju kontru. I tako da se ređamo. Tako da menjamo sa istom idejom. Nemoj sad kao ovaj napravio dva faula, izlazi iz igre, ovaj uđe i ne napravi dva faula. I kao, ja sam pametniji i sad ću budem na terenu. Tako da moramo da imamo jedno zajedništvo, moramo da dobijemo dobru ideju. Ne bih se libio da probam neku zonu, makar je i nevežbali. Samo da imamo tu reakciju, jer je bilo odsustvo reakcije. Možda će oni sad skontati da ovo što su radili Slovenci, da ćemo i mi, pa će možda eventualno nešto nacrtati. Trojke koje si mi rekao, otprilike kod tri igrača su u nekom visokom procentu. Malo i tu se spremiti i videti šta kome da pustimo. Možda je bolje pustimo taj što šutira 1-6, 1-7, 2-6, nek nastavlja šutira pa nek pogodi tu jednu, dve, neka da i tri, ali da nam ne unosi nervozu. A mi u napadu samo kroz reket, samo prodorima, bit će teško, dobri su 1-1, moramo ćemo to radimo iz akcija, bit će dosta preuzimanja, ajmo da čitamo preuzimanje i to je to. Evo kaže Luče, to je meč koji sam prenosio da ih je Brazil spustio na 65 poena, dakle, tako apsolutno je moguće. Tako je. S tim što je Brazil, i Brazil je atipična ekipa sa onim centrima koji šutiraju trojke i ne ulaze u reket, Dijaš i kompanija. Svejedno, lopet su ispustili, nema to sad tako veze, je, da, tako da može, u suštini može. Pokazuje Brazil da može. Šaja nikad ne može da čuva od naših, a posebno ne Davidovac koji je bar duplo spori. Niko ne kaže da Davidovac treba da čuva Šaja. Ne treba ga čuvamo uopšte, da se smenjamo on je toliko dobar da ne može da čuva. Pa ljudi, čekajte bre, moramo nešto oprobati. Naravno, ali ovdje pitaju da li treba mi njih da provociramo kao deo neke taktike. Mislim da treba da ih provociramo igrom, u smislu tako da se nađu u situaciji da ne znaju čekaj šta je, ovi menja, da se menjamo na Šaju, da menjamo igrače, ovaj, da rotiramo, da menjamo odbranu, ovo što ti kažeš, da promo sa zonom, ali ne sada ako zona da rezultat i ne znam, nešto 3-4 napada, da ih non stop vrtiš da razmišlje. I da ako se svodi na to da Šaj igra 1-1, taj naćemo i neko rešenje što ti kažeš, može ja da se čuva. Pas na desno čovek, pas na levo zona, da imamo šta će da... Daj, reci, možda Kari... Ovaj, Nemo što, to ne može ad hoc da se napravi.
Ali vidi, nisu ni oni, nisu naivni, to je ekipa i svi znaju da igraju jedan na jedan, ako ništa drugo izmišljaju poene, ni iz čega. Međutim, još jedan vrlo bitna stvar, svi idu na skok. Jeste. Video si šta se dešava, koliko tako, je teško u nekom da momentu gradi, dati koš. Mora da se gradi, zato što oni su dominantni, toliko fizički od nas, imaju ove igrače, svi ovi Aleksandri, i Karl Aleksandar, i Nikola Aleksandar Walker, i Shai Gilgeous Aleksandar imaju toliko dugačke ruke i toliko mogu da dohvate. I pritom ono što oni jako često rade, to je da kada onaj Powell dođe, da ne ide on sad na skok sa Milutinovim, nego da izbija malo preko njega na 6-7 metara od koša. Da. To su danas protiv Slovenije radili tako nekoliko radi, puta. Je. Pet puta su izbili loptu i uhvatili. Je, tako je. Ali vidi još jedna bitna stvar. I ako ubrzamo mi igru, a protiv Litvanaca i uopšte na celom prvenstvu igramo sasvim dobro brzo, kada smo racionalni, kada ide taj pas, kad viš da vrlo malo izgubljenih lopti u tim momentima imamo. Ali to ne sme da bude brzo do linije za tri pa šutneš. Ne ta brzina, nego brzo da nađemo prostor do lakih poena do kontre. Jer ako uđemo u to, bam, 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 tu gubimo. Tu ne možemo uopšte da stignemo, taman imali procenat od 612%. Kažu ovde da će Ramović teško sutra moći protiv Šaja. Sutra neće sigurno, ali preko sutra još nekako. I... ja mislim da zaista Aleksa treba da ih pritiska odmah čim dobiju loptu, da dok ne postane napad, da tih 8 sekundi za njih bude pakleno, da ne bude tu nekog preuzimanja, da pustimo Aleksu da, ne preuzimanja, nego da ne bude tu nekog odvajanja, pa sad mi hoćemo njih nešto da iznenadimo, oni kada bace pas i kada imaju hendikep situaciju, tu su ekstremno opasni, sedmorica od njih mogu da hvataju te ali upove iz driblinga, tako da ne treba mi njih, tamo da mnogo insistiramo na nečemu neobičnom, nego da sam Aleksa svu snagu usmeri ka odbrani. Super je što Aleksa napadački aktivan na ovom turniru, ali mislim da je sada njegova defanziva i to što stalno potenciramo taj pritisak na pleju kada prenosi loptu, mislim da je potrebnije sada nego ikad ranije. Ali je potrebnije da ne ispada iz igre. Ne po cenu, iz igre. Ne po cenu da ide da uzme loptu. Jer ako ostane iza ovog, kad pokuša da izbije loptu, i ostane iza, u ozbiljnom smo problemu. Ovi to... kako bi rekao, rešavat ćemo nalet. Protiv Litvanije, ti njegovi rizici su se isplatili, 2-3 puta iznudio faul, jednom je nešto izbio loptu. Zato što Litvanac, kakav god daje, igra u Evropi i on neće se zaleti onda prema košu kao sumanuti da bude tu za 2 sekunde. Ovaj hoće. Ovaj će naskočiti na trojku i šutnuti. Ako je to baš da ih provociramo i šta ko pogodi. Mislim, samo treba biti oprezan da ne ispada iz igre u toj agresivnosti. Nije im ovaj, El Brooks na poziciji 1. Ko je na poziciji 1? Na poziciji 1? Da. Na poziciji 1 ti je Prušaj, za početak. Dobro, ko još? Pa Luke Wensdorf može da prenese, RJ Barrett može da prenese. Znači, oceniti ko je i ne rizikovati da ispadneš iz odbrane. To hoću kažem, to je cela da. Point. Evo ti današnja petorka, Shai, Dwight, Powell, RJ Barrett, Kelly Olynyk i Dillon Brooks. Može i Dillon Brooks tu isto da učestvuje, ali imaju dosta tih all-around igrača koji mogu i defanzivno i evo pričaju ovde da li će Brooks da čuva Nikolu Jović. Ne znam, meni to iskreno videli ste da on pokušao nešto i protiv Lebrona, znamo kakva je sila Lebron. Gledao sam ga kada čuvaju neke niže igrače, kažemo, on je jednostavno fizički stvarno sposoban, jak je kao cena zemlje. Zna da uđe onako u duel, da i sudije možda nešto ne vide, a što je realno faul. I kažem, čuvajmo se njegovih provokacija, mislim da je to jako bitno. Ima tu nekoliko igrača koji ulaze sa klube, poput Zeka Ideja, Fila Skraba i ostalih, ali mislim da neće imati nikakav udeo u svemu onome što sledi. I Kuzma, to je otprilike to. Imamo još jedan free bet, imamo još da se zahvalimo ljudima, zaista idemo neviđenom brzinom ka 6.500 lajkova i hvala vam na tome. Vi koji niste, možete da se subscribe-ujete. U ovom trenutku, Kuzma, imamo 26.224. Ma, jedi, nemoj mi to čitaš više. Čitaš. Ne veruješ? Nije mi dobro. Znam da ne veruješ. Nije mi bre uopšte dobro. Da, ima Bojan Belić kaže da možemo da igramo čvrsto. I moramo da igramo čvrsto. Po cenu nekog kontakta telom, tvrdog, čvršćeg, da shvate da dolaze na nekoga ko neće se povlači. Ajde da skinemo ovaj pol. Ne kažem da su Slovenci bili... mekani, nego samo kažem da mi moramo budemo tvrdi. Ajde da skinemo ovaj pol i da stavimo pol koji će jako kratko da traje, ali ćemo da odluči publika, odnosno da odluče gledalci da li da posljednji free bet bude pod A košarkaški, ne košarkaški. Dok oni to odlučuju, Kuzma, ti nam samo reci dok li smo stigli sa ovom nagradnom igrom, kada ćemo ljudima što smo... Nismo ni dok li stigli. Ajde ovo, pozdravimo ove momke, prate nas dugo i da ih pozdraviš, pročitaj taj pozdrav.
Evo na primjer, veliki pozdrav za KK Lokomotiva Durlan iz Niša i puno sreće u pohodu na šampionski trofej Niš. Puno sreće na šampionski trofej Niš i da nas javite šta ste uradili. Hoćemo. I kad god treba neko da se pozdravi, uvijek nas podsjetite. Uz pesmu. Ja sam dobio predivnu poruku kako beba se uspavljaju uz nas. Da. Postiću ti to, da. Tako da, odnosno kako... Ima takvih poruka, kako, jest. Hoće da gleda, gleda nas, neće da spava. Tako da, kažem još jednom, zaista je uživanje. Neurovatene ritme u kom smo i Kuzma i ja, a evo izdržavamo ovde da budemo svako večer minimum po 2 sata. Kuzma radi ove svojih 6000 poslova koje ima pored košarke. Sad će malo da odmara što se tiče komentarisanja. Ja sutra od 8 ujutru imam 3x3 četvrt finala, polufinala, finala u obe konkurencije, završavam u 9 i onda dolazim ovde kod vas. Jedva čekam zaista da pričam o ome, ali moram priznati da jedva čekam petak, zato što se zaista nadam da ćemo ovde da pričamo o finalu. Siguran sam da će biti puno ljudi i ako ne di Bože izgubimo, zato što moramo da igramo i tu utakmicu za treće mesto, ali ovo što smo ušli u polufinale, Kuzma, meni ovo oplemenilo sve. Znači, imali smo taj šok i peh prošle godine kad smo krenuli udarnički da radimo i onda je stvarno jedna onako ružna atmosfera bila, yes. Iako smo i bili baš puni jelana. Pričamo i... o Poljacima koji igraju u polufinale. Pa tako da je ovo onako jedna divna stvar i samim tim i vas veliki broj da prati sve ovo i nama mnogo lakše i mnogo interesantnije i sve se nekako odigrava kako treba i kažem, sutra bih, prekosutra bih voleo samo da imam jednu mušku borbu. I ovo što kaže, ja verujem da nije uopšte zlonameran komentar, da li ja verujem. Zaista imao sam priliku da igram u fenomenalnim timovima i u manjim fenomenalnim timovima i u svemu, ali nikad nismo izašli na teren da postoji mogućnost da ne postoji mogućnost da pobedim. Mislim, to je pristup valjda svakog od nas. Kako da kažem, mi ćemo izgubiti od Kanade. Mislim, ja to ne mogu da pomislim nikada dok mi ne dokažu da je to tako. Prema tome, jel se slažeš sa tim kladionicama koje ovde pišu da su Kanađani favoriti? Jesu, neka budu. Ne smeta nam, šta više? Uopšte nam ne smeta. Nešto kad smo bili favoriti i nismo se baš dobro provodili protiv Italije i slično. Ne moramo uopšte da budemo, samo cepajte, budite vi, ali aj mi da odigramo nešto slično. Potrebno je ponovo savršena utakmica, mislim da ćemo, da smo sposobni da imamo. Da li ćemo, zavisi će, da li će nam dozvoliti, da li ćemo sesti u slučajnicu i reći jebote, uradili smo sve. Ne može, ovo je jaki. Meni ne deluju tako, ali ajde da vidimo da li može. Kažu ljudi da posljednji free bet bude košarkaški, kaže 55%. Možemo da ugasimo, Kuzma, hoćeš ti ili ja? Ti ćeš. Ajde sad da vas vidim gde ste i šta ste. Ali ovo mora neko da zna, ne vjerujem da će stići da baš oka na Google. Michael Mix je donedavno bio trener Kanade, ja ga ne vidim u ovom stručnom štabu, ali ga pamtim kao neko ko je bio dugo pomoćnik u kanadskoj reprezentaciji. Kažem, možda mi je promaklo, ali ga ne vidim. I Michael Mix je igrao košarku u jednom klubu u regionu. U kom klubu je igrao Michael Mix i ko prvi odgovara dobio treći free bet. Ovo zaista treba za one ultra košarke. Sad si našao to pitanje, jel da? Nisi mogao neko, na primjer, ko igra preksutra? Zadar, Boris 995, Boris je ti, ili znaš, ili imaš baš brz internet, ali ovo ti je jubilani 10. free bet, nadam se da si dobio ovih prethodnih 9, zato što, kažem, puno je free betova, puno treba tu da se iskoordinira, ali svi ćete vi, naravno, dobiti 1000 dinara. Svaka čast, ljudi, i to bi bilo, Kuzma, to. Sutra se takođe vidimo u 9.30, nadam se da će naši momci koji igraju za basket ekipu 3x3 doći do medalje, da će doći do zlata, da će ga odbraniti. Ako ne daj Bože ne dođu, moramo jednako da ih podržimo, pratite ih na Sport klubu 2, dakle još jednom ponavljam, u 9.20 meč protiv Holandije koji igramo u četvrtfinalu. Kuzma, šta imaš da kažeš za kraj? Ja se nadam da će ovaj dan odmora koji sledi doneti jedan mir našoj reprezentaciji, da saznanje šta smo napravili danas uz eto, jedan raspred koji je takav kakav je. Mislim da smo ga zaslužili kada se sabere sve unazad što je urađeno i problemi koje smo imali i ovo što se desilo dodatno, da ćemo imati dovoljno motiva i malo straha. Ne vidim zašto bi, ako imamo neki respekt prema Amerikancima, ako je cela nacija pričala o tome i verovatno se to uvuklo i u glave igrača, samo ne Amerikanci, nisam čuo samo ne Kanađani, što je dobro, i hajde da se pošibamo s njima, da pokažemo od čega smo mi sastavljeni, kakva smo ekipa, ovi momci koji igraju, a mahom igraju Euroligu ili NBA, znaju kako da igraju takve utakmice, prema tome,
Voleo bi da im mali broj poena, voleo bi da mi diktiramo igru, voleo bi da im ne dozvolimo da se razmašu. Sve ako to postignemo, to će biti utakmica na mali broj poena i vrlo blizu, ako jednostavno ne budemo dovoljno dobri da igraju, da dozvolimo da igraju svoju igru i da ne sečemo i da ne budemo svi kao jedan zaista i da nametnemo taj kriterijum suđenja, pa makar i dunuli nešto bez veze, a da svi učestvuju tu, onda smo na dobrom putu. Sutra ćemo pričati najviše o ovom meču i pričat ćemo sa vama i odgovarat ćemo na sva pitanja. Ja moram za kraj da kažem i moramo da završimo sa Borišom. Mislim da je jako značajno za ekipu što je Borišino stanje bolje, što je sada to mnogo stabilnije. Tek smo naknadno svi dobili informacije i Kuzma ekskluzivno koliko je zaista to bilo, zaista bilo ozbiljno i ovi momci su zaista heroji, Boriša prvi, ali i oni što su u celoj toj priči, u svemu tome što se dešavalo, gde je bilo mnogo neprospavanih noći, gde se tražila krv, gde jednostavno najomiljeniji igrač iz reprezentacije je u tako teškoj poziciji bio, oni su uspeli sve to da iznesu i svaka im čast na tome i mislim da sada kada je Boriši bolje, sada kada su olimpijske igre obezbeđene, zaista možemo da se okrenemo samo košarci, a igramo je fantastično. Tako je. Ili se slažeš da s ovim završi? Pa, čuti. Vidimo se sutra u 9:30.